Zahvaljujem. Reč ima predlagač amandmana, narodni poslanik Branka Stamenković. Izvolite. Pokušajte ponovo, molim vas da se prijavite. Izvolite. Hvala. Odgovorna država organizovaće proces obrazovanja od predškolskog preko osnovnoškolskog pa sve do srednjoškolskog tako što će sama preuzeti odgovornost za organizaciju nastave, a neće svoju odgovornost prebacivati na privatni sektor, predajući maloletnike poslodavcima da od njih prave jeftinu radnu snagu, kao što je to slučaj s ovim predlogom zakona o dualnom obrazovanju, za koji se mi uporno i dosledno zalažemo da se povuče iz procedure i da se reforma srednjoškolskog obrazovanja napravi na drugi način, ali tek nakon što se reforma krene od temelja, od predškolskog, koje mora da bude dostupno svima, preko osnovnoškolskog, gde moramo prestati kao država da prebacujemo odgovornost za obrazovanje dece sa države na roditelje, kao i troškove, kao bajagi besplatnog obrazovanja sa roditelja, sa države na roditelje, već obezbediti svoj deci obrazovanje potpunosti pokriveno iz budžeta Republike Srbije, počev od udžbenika. Poslanička grupa Dosta je bilo izračunala je da je potrebno na godišnjem nivou odvojiti samo 0,15% iz budžeta Republike Srbije da bi sva deca u osnovnim školama u zemlji Srbiji dobila besplatne udžbenike. Time bismo rasteretili roditelje tog stravičnog finansijskog udara u septembru. U tom smislu pozivamo predlagača zakona da krene u temeljne reforme, prve koje su nam neophodne. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima predlagač amandmana, narodni poslanik Zoran Živković. Izvolite. Član 17. je nastavak koji priča o ugovoru koji navodno garantuje nešto. I ovde piše da škola i privredna komora najkasnije u roku od 15 dana od dana zaključivanja ugovora o dualnom obrazovanju objavljuju na svojoj zvaničnoj internet stranici. Ko? Na kojoj stranici? Piše škola i privredna komora na svojoj stranici. Imaju zajedničku stranicu. Ili je na svojim stranicama. Informacije o planu i programu nastave i učenja i druge informacije od značaja za uvođenje, za izvođenje učenja kroz rad. Ali se ne objavljuje ugovor. Ili se to bar ne vidi iz ovog člana kao obaveza. Znači, prvo da vidimo koliko tu ima internet stranica, jedna, dve, tri ili jedna zajednička. I drugo, zašto se ne objavljuje ugovor? Pa zato što je loš i zato se ne objavljuje. Ja bih voleo da, pošto slušamo ceo dan o uspesima ove velike industrializacije Srbije pod Aleksandrom Vučićem i aktuelnom vladajućom garniturom, da nam se dostavi, to nije pitanje za ministra prosvete, ali za, recimo, ministra za rad, kolike su prosečne plate o tim čudima od firmi koje su osnovane u poslednjih 3, 4, 5 godina. Bilo bi jako interesantno da vidimo šta čeka ovu decu koja treba da idu u dualno obrazovanje. Ja bih voleo da to preskoči 22-3 hiljade dinara, ali teško da će moći da prosečna plata bude veća jer je takva realnost. Povucite zakon jer se već po Srbiji priča o tome da su roditelji počeli da prete deci kad nešto ne rade dobro, kažu im poslaću te na dualno obrazovanje ako ne budeš dobar. Prema tome, ja vas molim da sprečite nasilje nad decom i na taj način. Pitanje je da li je moguće da neko završi neko obrazovanje za visoko specijalizovan posao, da posle promeni mesto stanovanja i ode u mesto gde nema fabrike za koju se on školovao. Zahvaljujem, gospodin Živković. To je pitanje slobode kretanja. Zahvaljujem. Pravo na repliku, pominjanje predsednika Srpske napredne stranke, narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite. Dobro, pošto smo izgleda došli u period kad se postavljaju pitanja, je li tako? Tako sam ja ovo razumeo. Naravno da su potpune besmislice da se nešto radi ispod minimalnih cena ili nivou minimalnih cena, postoji definisano koliko nešto mora da iznosi.
a to nešto koliko mora najmanje je iznad tih minimalnih cena, to zna svako ko se uopšte potrudio da se malo zainteresuje za problematiku. Prosečna plata u tim firmama koje vas toliko zanimaju takođe je poznat i objavljuje baš tamo u tim nedeljnicima koji sve najgore i najcrnje pišu i Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci, pa im valjda iz tih razloga verujete. I oni kažu da je ta prosečna plata tolika da se poravna na godišnjem nivou, na tih 12 do 14 meseci o kojima mi pričamo ovde, onima koji žele da čuju i da razumeju, sa onim što u proseku ulaže država. Više nego jasno, čista priča. Ali, s druge strane, pošto smo u tim pitanjima, evo mene, na primer, zanima, koliko je prethodni govornik ljudi zaposlio u svom vinogradu ili vinskom podrumu ili šta je već imao? Koliko je prosečne plate on tamo dao ljudima? Jesu li bile na nivou minimalca ili su bile bolje? Koliko su bile bolje? Koliko su puta bile veće od prosečne plate u njegovo vreme? Koliko je investitora doveo? Koliko je investitora pomogao domaćih, a koliko stranih? Koliko je to ukupno radnih mesta? Kolike su plate na svim tim radnim mestima, koliko su puta bile veće od prosečne plate u Srbiji u njegovo vreme i kada sve zajedno sumira i podvuče. Kako bi ocenio sobstveno učešće u devastaciji države sa stotinama hiljada izgubljenih radnih mesta, koliko stotina hiljada manje bismo mi izgubili da on nije bio toliko uspešan u tim svojim programima? Eto, to bi ja volio da čujem sada. Hvala. Sada je gospodin Orlić postavio vama pitanje, imate osnova za repliku. Izvolite, 2 minuta. Pa hvala na svim ovim pitanjima. Prvo, privatno preduzeće sam osnovao 1988. godine. Po zakonu o udruženom radu, to se zvalo ugovorna organizacija udruženog rada, za ove što misle da znaju nešto o pravu i o ekonomiji. Radilo je za neki 15 godina, negdje između 8 i 15 radnika, svi su imali plate koje su bile 3 puta veće od prosečne plate u Srbiji danas. Kroz 4 privatna preduzeća čiji sam bio vlasnik ili suvlasnik, u budžet Srbije od 88. godine do pre 2-3 godine kad sam ponovo ušao u politiku je uplaćeno blizu 3 miliona evra poreza. Plus plate, plus sve ostalo. U vreme privatizacije, od recimo februara 2003. godine do februara 2004. godine, a snosim odgovornosti za ono što je bilo pre u privatizaciji, to znači za 2002. godinu, su privatizovane mnoge firme. Gde su danas plate 2 do 3 puta veće nego što su u bilo kom preduzeću koje je smandrljano u poslednjih 4-5 godina. Recimo, novo preduzeće koje je osnovano, prva Greenfield investicija, naravno najbolja u istoriji Srbije, ali stvarno, ne zato što to neko laže, je Ball Packaging, koji je napravljen u to vreme, koji dan danas radi fenomenalno i koji je lider na tržištu regiona, a i šire, što bi neki voleli da kažu. Ono što je privatizovano u, hoćete Beopetrol, hoćete duvanski sektor, hoćete bilo šta od toga, su firme za primer bile u tom vremenu, a i dan danas su sigurno bolje nego ovi klematorski veliki poduhvati koji se dešavaju. Prema tome, hvala vam na ovom pitanju, ja sam na to ponosan što je urađeno. Dolazili su strani investitori, ponosan na svoj doprinos budžetu Srbije u poslednjih... Povreda poslovnika, narodni poslanik Vladimir Đukanović, izvolite. Zaista, predsedavajući, povreda poslovnika člana 107, vređanje dostojanstva ovog parlamenta, ne može neko ko nema nikakvo obrazovanje da priča o reformi obrazovanja. To je potpuno neverovatno. I ja bih vas zamolio da ovakve stvari zaista više ne dopuštate. Vređa se kompletno građanstvo, vređa se ovaj parlament, pritom jedina dobra stvar koju je rekao, to je da u njegovo vreme su izvršene pljačkaške privatizacije. Baš taj Beopetrol je mogao da kaže kako je privatizovan i kako su negde na nekim pumpama van ove zemlje se dogovarali ti aranžmani za prodaju Beopetrola. Tako da, zaista bih vas zamolio da neko ko inače je dobio bespovratne pare od države da bi otvorio vinograde, odnosno da bi imao vinograde, da nam kaže koliko je tu ljudi zaposlio i koliko je ljudi imalo koristi od svega toga što je dato. Hvala vam. Gospodine Đukanović, ukazali ste na povredu člana 107.
Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi Poslovnika? Ne. Zahvaljujem. Povreda Poslovnika, narodni poslanik Balša Božović. Izvolite. 107 i 108. Iz prostog razloga što dozvoljavate da narodni poslanici Srpske napredne stranke nameću stavove da narodni poslanik iz koje god partije da dolazi ne može da govori o bilo kom zakonu dok oni ne daju autorizaciju da je taj neko zaista poslanik koji o tome sme nešto da kaže. Dakle, svaki narodni poslanik u ovom domu naravno da je tu da bi govorio o zakonima, da bi se u skladu sa Ustavom i zakonom borio za svoje stavove, svoje amandmane, svoje predloge zakona, svoje izmene i dopune. Dakle, to je naša jedina obaveza zbog koje smo mi danas ovde. Ne možete govoriti nekome da li je obrazovan ili neobrazovan. Kao što i sami znate, morate da imate osnovnu školu da bi mogli da se kandidujete i da postanete narodni poslanik. Dakle, ono što je situacija sa onima koji su kupovali diplome, oni koji su kupovali svoje magistarske ili doktorske radove ili plagirali svoje naučne radove, jer smatraju zaista da ih to kvalifikuje da se možda više bave zakonima nego neko ko je pošteno stekao svoje obrazovanje ili ko je pošteno stekao, kao gospodin Živković, svoju imovinu. Dakle, molim vas da reagujete na način da jednostavno stavite u istu ravan sve narodne poslanike koji sede u ovom domu, zato što je jako važno da imamo minimum uvažavanja jedni prema drugima, ukoliko ne želite da potpuno upropastimo ovaj dom i da on zaista više izgubi svaki smisao i da prestane da postoji. Ako kažete nekome da ne sme da govori o nekom zakonu, mislim da je to urušavanje ove institucije koja je možda i poslednja koja je ostala, a slabo funkcioniše. Samo trenutak, gospodine Živković. Ukazali ste, gospodine Božoviću, na povredu Poslovnika, član 108. O redu na sednici Narodne skupštine stara se predsednik Narodne skupštine. Govoreći o ukazanoj povredi Poslovnika, između ostalog istakli ste da neko od poslanika ne može da govori i da mu nije dozvoljeno, da nije dozvoljeno poslanicima da govore u sali Narodne skupštine Republike Srbije. Govorili ste o poslanicima opozicije, što naravno nije tačno, jer vi ste upravo imali pravo da ukažete na povredu poslanika, vi ste to učinili u 2 minuta koliko je predviđeno poslanikom o radu Narodne skupštine. Ovde smo imali razmenu mišljenja i otvoreni dijalog. Niko nikoga nije želeo, niti imao nameru da spreči onome što jesu tačke dnevnog reda današnjeg zasedanja. I smatram da, da, imali smo otvoren dijalog pozicije i opozicije, što je po meni jako dobro. I to treba da postoji. To je demokratsko sučeljavanje mišljenja. Dakle, smatram da nisam povredio ukazani član Poslovnika. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi Poslovnika? Ne. Zahvaljujem. Da, izvolite, gospodine Živkoviću. Pa verovatno na nešto što sam ja učinio, jer mogu, sad ćemo... Izvolite da čujemo u čemu je sad... Izvolite, povreda Poslovnika. Aha, meni kažete. Pošto je buka neka, ne znam šta se dešava sa ove druge strane. Izvolite, gospodine. Član 27, to je to da ste vi kao predsedavajući zaduženi za primjeni ovog poslovnika. Bio je jedan pokušaj jednog od poslanika sa druge strane da me uvredi. Naravno, pokušaj je neuspešan, pre svega zbog onoga koji je to pokušao. A drugo, ako je to važno za srpsku javnost, za dualno obrazovanje, za budućnost Srbije, i za ne znam šta već je danas tema, hoćete da sprečite nešto krči s druge strane? Samo mi recite u čemu je... Sad mnogi krče s druge strane. Znači, ako je to važno, jer biste da je ovo atmosfera za govor... Kolega Živković, obrazložite u čemu je sadržana povreda Poslovnika. Dakle, povreda je zato što ste dopustili, neuspeli pokušaj da budem uvređen što se tiče mog obrazovanja. Da obavestim nesretnog kolegu i srpsku javnost. Kolega Živković, da sam ja završio svoje obrazovanje pre 35 godina. Pa ako je neko teo da mi nešto prigovori,
Ja nisam od onih koji to završavaju kad ih pogura vetar vlasti. Ja nisam među onima koji tvrde da im ne treba ni osnovna škola da bi bili poslanici, što se potpuno slažem, i postoji 126 najmanje očiglednih dokaza za to u srpskom parlamentu. Što se tiče mog komentara na kolega Živkoviću, koje ćete se vratiti, molim vas, mi dopustite da vam ja kažem šta je vaša povreda Poslovnika. Naravno, dopuštam, ali u čemu sam povredio Poslovnik? Morate mi obrazložiti. Time što niste sprečili nesretnog poslanika da me uvredi. To piše u Poslovniku, a član 27 definiše da ste vi odgovorni za sprovođenje Poslovnika. I tražim da se o tome glasa. A sve informacije zahvaljujem o mom poslovanju, o mojoj školi... Zahvaljujem. Gospodine Živkoviću, koliko sam shvatio, želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni. Nije na meni da vodim računa o vašem obrazovanju, već da vodim sednicu Narodne skupštine Republike Srbije i da poštujem Poslovnik, što i činim, naravno. Povreda Poslovnika, narodni poslanik Vladimir Đukanović, izvolite. Ovog puta, predsedavajući, ukazujem na član 103 stav 1. Jeste morali da mu date da reklamira povredu Poslovnika neposredno po učinjenoj povredi, a to ste prekršili. Ja zaista ovde nikog nisam želeo da uvredim, nisam imao uopšte tu nameru, pričao sam o nečemu što je fakat i nisam ni tražio da nekom zabranite da govori. Samo sam ukazao da baš je uvredljivo malo da neko ko nema nekakvo obrazovanje može da nam priča o reformi obrazovanja. I samo sam o tome govorio, slobodno je svakome da priča, ali je činjenica da se dotični gospodin sam uvredio jer se očigledno prepoznu u tome da je to surova istina. Hvala vam. Kolega Đukanoviću, nisam mogao da povredim član 103 stav 1, jer neposredno pre kolege Živkovića jeste se javio i ukazao na povredu poslovnika, ali pre njega se javilo još nekoliko poslanika, pa sam samo ispoštovao redosled. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni ukazanoj povredi poslovnika? Ne. Povreda poslovnika? Narodni poslanik Balša Božović, izvolite. 103 stav 7. Dakle, potpuno ovaj što je malo čas rekao prethodni kolega, dakle, to apsolutno ne stoji. Ne stoji u Poslovniku, ne stoji u zakonu, nema osnova u Ustavu o nečemu takvom. Dakle, zabraniti nekome zato što je on kao prethodni govornik procenio da je neko obrazovan ili neobrazovan i vama spočitava da li nekome smete da dozvolite da razgovara o bilo čemu, je potpuna besmislica i, verujte mi, nešto što ne može apsolutno nikako da stoji. Ja se zaista zalažem da Marijan Rističević govori o ovom zakonu. Bez obzira što je neobrazovan. Ja mislim da svaki narodni poslanik ima pravo da govori o tome... Ne možete imenom i prezimenom kvalifikovati. Dakle, ne možete da... Ne možete kroz povredu poslovnika nastaviti replikom i ne možete se direktno obraćati narodnim poslanicima koji nisu učestvovali uopšte u ovoj raspravi i kvalifikovati ih na ovakav način. Shvatio sam šta mislite i svako ima pravo da se obrati, ali samim tim što svako od poslanika ima pravo da ukaže na povredu poslovnika, da dobije reč, ima pravo i legitimno pravo na svoj stav. A ja ne mogu da predvidim kakav će taj stav biti. Kolega Đukanović je izneo svoj lični stav. A ja vam opet kažem, nije na meni da procenjujem obrazovanje narodnih poslanika. Na meni je da vodim sednicu Narodne skupštine. Povreda poslovnika, narodni poslanik Marijan Rističević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ovde smo svi jednaki. Nije ovo Srpska akademija nauka. Pa da bi akademici tipa Balša, veliki znalci, oni koji se nikad u životu nisu znojili, a kamoli znojaju vode napili. Reklamiram član 108, član 109. Ste trebali da obratite pažnju, je pokušao da vodi sednicu i trebali ste pored mera upozorenja da mu izreknete opomenu, jer ja cenim vašu popustljivost. Znači, pokušao je čovjek da me uvredi po obrazovanju. Na dnevnom redu je dualno obrazovanje. Ja kao neko koji je išao u školu od 72. do 76. u mašinsku tehničku školu,
koja je bila najteža škola u Inđiji, posle toga išla ekonomska gimnazija, morao sam da prođem i delimično kroz dualno obrazovanje da bi znao šta sve zanatlije rade, da bi mogli da ih servisiramo tehnologijama i tako dalje. Ja sam prošao to dualno obrazovanje, radio sam u poljoprivredi, više puta sam se oznojio i zato ne mogu da doživim nikakvu uvredu ni od njega, ni od Tanje Jordović, koja je rekla da mi zbog toga što govorim o dualnom obrazovanju treba vezati konzerve za rep. Ja taj rep nemam, a posebno nije žute boje. Dakle, ja verujem da sam potpuno kvalifikovan ministar i tu da govorim o onome kroz što sam ja prošao, a on nije. Meni otac nije završavao u kafiću Bona Fides pravni fakultet. Njegov fakultet je bio javno-privatno partnerstvo. Delimično je bio državni, delimično privatni kod Vodineličke, članice njegove stranke. Ja nisam imao nesreću da prođem takvo obrazovanje i zato ne doživljavam nikakvu uvredu od njega. Hvala. Zahvaljujem. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi poslanika? Zahvaljujem. Povreda poslanika, narodni poslanik Vladimir Đurić. Izvolite. Hvala predsedavajući. Ja bih samo veoma kratko reklamirao član 27 stav 2 koji kaže da se predsednik Narodne skupštine, u ovom slučaju vi kao predsedavajući, starate o primeni ovog poslovnika. Dakle, Narodna skupština je ono što joj samo ime govori. Dobro bi za ovo društvo bilo da u Narodnoj skupštini ima narodnih poslanika svih obrazovnih profila i svih nivoa obrazovanja, jer bi na taj način Narodna skupština odslikavala stanje društva i stanje naroda koji na izborima, fair i demokratskim, nadamo se da ćemo i tako jednom dočekati, delegira narodne poslanike da zastupaju interese građana ovde. Poslovnik proističe iz Zakona o Narodnoj skupštini, a Zakon o Narodnoj skupštini proističe iz Ustava. Pošto je poželjno, kako rekoh, da ovde imamo sve obrazovne profile, i pošto je to u skladu sa Poslovnikom, Zakonom i Ustavom, smatram da je nedopustivo da bilo ko od narodnih poslanika procenjuje da li je neki drugi narodni poslanik dovoljno obrazovan, samim tim kompetentan, da o nekoj temi raspravlja. Pa bih vas molio da kao predsedavajući reagujete na to, jer svaki obrazovni nivo i svaki obrazovni profil, ako su časno i pošteno stečeni, ako nisu zasnovani na plagijatima i krađi tuđeg znanja i intelektualne svojine, svako takvo obrazovanje je za poštovanje i posao koji se na osnovu takvog obrazovanja radi, ako se obavlja časno, bez nameštenih tendera, zloupotrebe uticaja političkog i sličnog, svaki takav posao je za poštovanje, bez obzira da li je zasnovan na obrazovanju stečenom u srednjoj stručnoj školi, dualnom, gimnazijskom, fakultetskom ili doktorskom obrazovanju. Hvala vam. I sve to, kolega Đuriću, ima veze sa članom 27 i onim što se dešavalo u Narodnoj skupštini. Da, vrlo direktno. Ali ukoliko ste shvatili onaj prvi deo izlaganja, kada ste ukazali na povredu poslanika člana 27, ono o čemu ste govorili je upravo ono što sam ja malo čas govorio. Ali, sa druge strane, složit ćete se sa mnom. Nemoguće je predvideti o čemu će poslanici govoriti kroz povredu poslovnika, ali i kada govorimo o tačkama dnevnog reda i o... Uvažiću vaš apel, zahvaljujem kolega Đuriću. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi poslovnika? Ne, zahvaljujem. Kolega Orlić već jako dugo čeka na repliku. Hoćete... Imate, naravno. Jako dugo čekate jer je bilo niz povreda poslovnika i čisto da ispoštujemo sada redosled. Izvolite, kolega Orlić. Hvala na tome, gospodine predsedavajući. Gledaću da ja ispoštujem sa svoje strane, pa da ne bude osnova da širimo priču dalje, ali ovo poslednje što sam čuo, verujte, ne mogu da ne prokomentarišem. Dakle, ovo je stvarno bio vrhunac licemerja danas. Zaista vrhunac. Sve lepo i sve tačno. Pošteno učio, bilo šta završio, skupština je laička, svaki ima pravo da govori na svaku temu, a sve savršeno. Ali gde to da nam kažu oni koji su dojadili Bogu i narodu, pričajući o tome da ne može da bude neki narodni poslanik, predsednik nekog skupštinskog odbora, zato što nije dovoljno stručan.
zato što nije završio nešto što oni smatraju da treba da završi. I sad su se opametili, pa drže lekcije ostalima da svaki poslanik može na svaku temu. Pa jeste, samo mi to pričamo sve vreme. Da li smo izgleda do nekoga doprli, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, nisam baš neki optimista, ali pratit ćemo nastavak dana. Ja sam hteo u stvari da zahvalim što odgovor na svoje pitanja nisam dobio malo pre. Dakle, nisam ja čuo za koliko stotina hiljada izgubljenih radnih mesta mi stojimo bolje, zahvaljujući onome koji je sve znao, samo izgleda nije baš sam posebno upošljavao. Nisam čuo kolike su to bile fenomenalne prosečne plate njegovom zaslugom. Evo da pokažem svu dobru volju ovog sveta, da uvažim onih desetoro ljudi koji su zaposleni, 80 neke, pa da ja pretpostavljam da su bili zaposleni i u tim vinogradima, znači pola miliona ljudi na ulicu, a desetoro su pomogli. Ako je to bilans uspeha, što se mene tiče, kapa dole. I u tom smislu i ne čudi me što ljudi sa tim nivom razumevanja i stručnosti u svakom smislu su u stanju da danas reklamiraju kroz neki program za Beograd, da će sve ugovore u gradu Beogradu staviti na internet. Evo koliko sutra, samo da pobede. A kad ih se pita, a što to niste uradili u svoje vreme, znate šta kažu? Internet u naše vreme nije bio toliko razvijen, pa nismo mogli. E, koliko je to ozbiljno, toliko i sve ostalo što od njih možemo da čujemo. Tako da, ja bih sa ovim, ako se vi slažete, završio. Dovoljno su svi rekli sami o sebi. Poslednja rečenica, gospodine predsedavajući. Kultura i obrazovanje je sa druge strane bilo taman toliko. Reč ima... Ne, nemate osnova za repliku. Reč ima predlagač... Ne, nećemo se igrati. Reč ima predlagač amandmana, gospodine Živković. Ovakvu raspravu nećete voditi u sali Narodne skupštine Republike Srbije. Pitanje ste postavili vi, samo trenutak, molim vas, molim vas. Imali ste dodatna dva minuta da date odgovor, kolega Orlić je imao dodatna dva minuta, dakle sada se vraćamo na dnevni red i reč ima predlagač amandmana Miroslav Aleksić, izvolite. Zahvaljujem predsedavajući. Naš predlog je da se obriše član 17 jer kao i ostali članovi ovog zakona o dualnom obrazovanju ne postiže suštinu i ono u kom smeru bi trebalo sistemski rešiti obrazovni sistem u Srbiji. Naravno, u ovom članu je još jednom pokazano da je Privredna komora ta koja procenjuje poslodavci, koja je nosilac ovog projekta. Ako je Privredna komora ta, jasno je da se ovde ne radi o nikakvom poboljšanju stanja u obrazovnom sistemu Srbije, već poboljšanju u odnosu na poslodavce koji će dobiti jeftinu radnu snagu. Dalje, ako pogledamo na osnovu iskustva šta je radila Privredna komora u nekim ranim godinama, jedan od ministara privrede od 5-6, koliko se promenilo u zadnjih 5 godina, koji je bio predsednik Privredne komore Srbije, je svoj rad hvalio se zapravo svojim radom što je on za godinu dana ugasio preko 500 privrednih subjekata u Srbiji. Dakle, to je bila njegova referenca, posle čega ste ga smenili, vjerojatno nije bio adekvatan, ali je on, nažalost, uradio ono što možda nije trebalo raditi ukoliko smo razmišljali da dualno obrazovanje treba da bude neki vid prakse. Vi ste danas po gradovima širom Srbije pogasili sve ozbiljne firme, počevo od IMT-a koji se pominje preko Prve petoletke u Trsteniku koju ste ugasili 1. januara 2016. godine i mnogih drugih firmi u Srbiji koje jesu bile možda preduzeća koje su mogla da budu u ovoj kategoriji poslodavaca za dualno obrazovanje. Danas će ti poslodavci biti raznorazne strane firme, pominjem, koje kao svoj proizvod imaju žice i kablove kao nekakve komponente za industrije širom sveta i to je način i to je zapravo način na koji vi vidite ekonomiju i zapošljavanje Srbije u narednom periodu. Zahvaljujem kolega Aleksiću. Po amandmanu reč ima narodni poslanik Neđo Jovanović. Izvolite. Zahvaljujem se, predsedavajući. Već otprilike negde drugi, treći dan kako i kroz amandmane i kroz raspravu u načelu se od strane opozicije promoviše samo jedno, a to je obesmišljavanje zakona, pri čemu se ne može obesmisliti suština onoga što se ovim zakonom postiže, odnosno cilj koji se ovim zakonom postiže. I ako to uspeju, a siguran sam da ne mogu da uspeju, jer dualno obrazovanje nije naše
naša tvorevina i niko nije izmislio toplu vodu sa dualnim obrazovanjem, imajući u vidu činjenicu da ono postoji u svim pristojnim, uređenim državama koje posvećuju dužnu pažnju obrazovanju naše dece, odnosno dece generalno, onda taj cilj niko ovde nije uspeo da obesmisli, niti će uspeti. Ono što je jako dobro, ministre, a mislim da ste i vi to prepoznali, jeste činjenica da poslodavci danas sigurno nisu oni koji su bili poslodavci od 2002. godine do 2012. godine, kada smo po jednom kriminalnom zakonu o privatizaciji imali upravo ono na šta sada opozicija ukazuje. A to je izrabljivanje radne snage koja je, nažalost, kao radna snaga prestala da postoji zbog toga što je na stotine hiljada ljudi završilo na ulicama. Danas smo ovde u diskusiji od jednog opozicionog poslanika čuli hvalospeve kako su uspešno privatizovane neke firme. Ajmo onda da govorimo jezikom istine. Pa da kažemo danas našim roditeljima šta je to što je bilo od 2002. godine, a šta je to što je danas. Fabrika Magnohrom u Kraljevu je imala nekoliko hiljada zaposlenih ljudi. Po tom istom zakonu o privatizaciji došli su oni koji su bukvalno odabrali, nazovi dušebriznici, za državu od 2002. do 2012. godine, braća iz Indije, opustošili fabriku Magnohrom, ostavili sablasno prazne hale i doveli do toga da Kraljevo ostane grad u kome privreda umire. To se dešavalo i u mnogim drugim gradovima, gospodine ministre. To se dešavalo i u Novom Pazaru, gde je otprilike nekoliko hiljada ljudi ostalo bez posla u holdingu Vojin Popović. To se dešavalo i u Priboju, gde je veliki broj zaposlenih u epoksidu i polijesteru ostao takođe bez posla, zahvaljujući tom famoznom zakonu o privatizaciji i uspešnim privatizacijama koje su ovde danas glorifikovane. To se desilo i sa Užicem i saobraćajnim preduzećem Raketa, gde je ostalo nekoliko stotina ljudi bez posla. E, ako je tako, onda danas i naša deca i naši roditelji mogu biti srećni što takvih više nema. Što su te privatizacije naša prošlost. I što te privatizacije ni u kom slučaju ne mogu da budu svetlo ili ogledalo na koje ukazuje danas opozicija obesmišljavajući ovaj zakon. Zbog toga imate podršku da ćete kroz ovaj koncept koji ste ustrojili, gde se namerno deca vređaju i pojednostavljuje priča podvodeći učenike kao jeftinu radnu snagu, bez bilo kakvog prizvuka u tome da se sprovodi nastavno-obrazovni program po određenim planovima, gde će nastavnici razredne nastave pratiti obuku dece i njihovo stručno usavršavanje, gde će se i njihov rad u praktičnom smislu ocenjivati, gde će se nadzirati ono gde oni rade praktično na licu mesta, u pogonu, za mašinom, za alatom. To se očigledno uopšte ne posmatra, ta percepcija kod opozicije ne postoji. Bitno je ukazati da se deca tretiraju kao robovi, da je bitno da se vezuje za nekih 15, 16, 20 hiljada dinara. Nije to suština. Nije suština da li će učenik biti plaćen ili ne. Suština je da li će steći praktična znanja ili neće. Ako ne bude stekao praktično znanje, teorijsko znanje nema vrednost. I to je osnovni cilj. I zbog toga predlažem da se amandmani, a naročito poslednji amandman koji je predložen, ne prihvati. Zahvaljujem. Reč ima predstavnik predlagača, ministar Mladen Šarčević. Izvolite. Pa ja bih više neke komentare dao na neke od izjava poslanika, kao odgovori njima i javnosti. Naravno da smo vrlo svesni da imamo i dobrih i loših direktora škola. Ali smo nedavno u ovom domu usvojili zakon o sistemu obrazovanja i vaspitanja, gde su i kazne vrlo drastične za direktore koji krše pravila. I trenutno se održavaju čitavi aktivi direktora po čitavoj Srbiji i komentarišu se i obrazlažu svi elementi tog zakona. Ako to ne bude dovelo u red, sistem i gubljenja funkcije direktora je pojednostavljen.
Međutim, ide se na obuku. Trenutno se radi obuka sa onim najboljima, vrlo jedna, da kažemo, popularna mera, samo dvodnevna obuka, to su ljudi koji su eksterno najbolje ocenjeni. Tako da i njih treba da na neki način nagradimo kroz tu meru. Kada govorimo o finskim majstorima, znači postoje u Finskoj sve gimnazije i oni taj koncept već napuštaju, ali to je samo odnos kako ćete nešto zvati. Znači ja sam mogu u reformi gimnazije da izmislim recimo pojam tehnološka gimnazija i da sve tehničke škole tako zovemo. Mi smo očuvali neki nacionalni identitet kad je u pitanju i nacionalna gimnazija i nacionalna srednja stručna škola i ovo što kaže kolega Živković, pa pretilo se nekada ići ti meni na zanac, a da li je dualni ili je ova ili ona, to je stara floksula. Pa i u Beogradu. Tako je. Međutim, to sve nije bitno da je tako, ali ja mislim da su mnoga rešenja u zakonu o sistemu obrazovanja i vaspitanja kao bitna načela uspostavljeni, a odnos teorije i prakse je uvijek bio jako bitan u obrazovanju. Hvala. Pomenuo vas u pozitivnom kontekstu, niste shvatili. Na član 17 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici profesor dr. Marko Atlagić i Marijan Rističević. Reč ima narodni poslanik Marko Atlagić, izvolite. Poštovani potpredsedniče, ovde se radi o članu zakona u kojemu škola i privredna komora Srbije najkasnije u roku od 15 dana od dana zaključivanja ugovora o dualnom obrazovanju objavljuju na zvaničnoj internet stranici osnovne informacije iz tog ugovora. Vrlo je bitno i lični primer, kao što su rekli poslanici opozicije, najbolji lični primer Srpske napredne stranke pokazao i naš ministar, ministar Mladen Šarčević, koji je dobio jednu od najprestižnijih nagrada na svetu za realizaciju određenih rezultata u vaspitanju i obrazovanju. Kada je u pitanju, gospodine ministre, dualno obrazovanje, sada vam govori čovek koji je to realizovao 1983. do 1990. godine, koji je pored dualnog obrazovanja, ovo da razuverimo poslanike opozicije, informirao tvornicu u školu sa tri linije, mašinska obrada, ljevanje, galvanizacija itd. Sretan sam što su moji đaci, bivši, a sada jedni od najboljih menadžera, ne samo u Srbiji, nego i u Evropi. Jedan od njih u Beogradu jeste i Petar Matić, vlasnik Ušća. Nije tačno i podvala je da je kazna učenika, ako pohađaju dualno obrazovanje, naprotiv. Međutim, ko se zalaže i ko to govori? Oni koji su, na primjer, govorili da škola u ovom visokom domu nije vaspitna ustanova. Oni koji su proizvodili vakcinu od jogurta i od vode, jer da nisu to proizvodili, to bi radili učenici iz veterinarske škole. Zahvaljujem, kolega Atlagić. Hvala. Reč ima predlagač amandmana, narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, Privredna komora, javno objavljivanje, bilo ovde zamerke od mog kolege poljoprivrednika. Gde je njegovo dualno obrazovanje objavljeno, s obzirom da je završio večernju školu uz večeru. Što je bila bolja večera, to su bile bolje ocene. Nadam se da je to objavljeno negde u nekom kafanskom jelovniku. Kolega Rističević, hajmo amandmanu. Po amandmanu je Privredna komora, izvolite, u kojoj su i kafeđije, objavljivanje internet, imali smo zamerku na objavljivanje od onih čije večernje ili celovečernje obrazovanje nikad nije objavljeno. Dakle, ja sam svedok da je Privredna komora reagovala po pitanju i javno objavila podatak po pitanju majstora u Duvanskoj industriji Niš. I rekli su, majstori traže da se objavi podatak da Duvanska industrija Niš vredi 1.200.000.000. Moj kolega poljoprivrednik je prodao za 450 miliona. Za proviziju od 12 miliona dolara. To su majstori rekli da se objavi u Privrednoj komori
I dobro je da ovde objavljujemo čak i prilikom dualnog obrazovanja ugovori, informacije da budu javni. Ne možete imati ukusan hleb ako nemate pekara, mlinara. Ne možete ako nemate poljoprivrednika, traktoristu. Ne možete imati traktor ako nemate strugara i glodača. Ne možete govoriti o poljoprivredi i tražiti, ne znam, da se objavi i broj cipela učenika. Zahvaljujem, kolega Rističević. Hvala. Na naziv iznad člana 18 i član 18 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Balša Božović, Gordana Čomić, Dragoljub Mićunović, Nataša Vučković, Vesna Marjanović, Dejan Nikolić, Maja Videnović, Radoslav Milojičić, Goran Ješić, Tomislav Žigmanov, Dušan Petrović, Veroljub Stevanović i Dušan Milisavljević. Reč ima narodni poslanik Maja Videnović. Izvolite. Hvala gospodine potpredsjedniče, gospodine ministre, dame i gospodo. Sada prelazimo na član 17 koji govori, o član 18, pardon, koji govori o raskidu ugovora od strane poslodavca. Znate, nekoliko dana već od rasprave u načelu kada smo konkretizovali osnovne probleme koji se odnose na ovaj zakon i svih ovih dana u amandmanima smo na nekoliko stvari pocrtali značaj pogrešnosti i štetnosti ovog zakona. Od toga da je ova država i ova vlada predstavila dualno obrazovanje kao prioritet umesto reformu obrazovanja, inovacije, zanimanja budućnosti itd. pogrešnih ciljeva koji samo ne da su pogrešni nego da su i netačni. Juče smo govorili o tome da ste potpuno neverovatno za ciljeve dualnog obrazovanja predvideli da će učenici time stići samopouzdanje da izražavaju sobstveno mišljenje. Učenici koji ovim pravite jeftinu radnu snagu, uplašenu, zastrašenu, tihu, koji će raditi na nekim radnim mestima koji će otići. Dakle, danas dolazimo i sada govorimo o raskidu ugovora od strane poslodavca. Ja vas molim da zajedno svi se koncentrišemo na tačku 4 koja kaže da poslodavac ima pravo da raskine ugovor kada nastupe nepredviđene tehnološke, ekonomske ili organizacione promene kod poslodavca koje sprečavaju, otežavaju ili bitno menjaju obavljanje delatnosti. Ko utvrđuje da su nastupile okolnosti koje su predviđene u tački 4 ovog člana? Ko je taj u ime poslodavca, ko potvrđuje verodostojnost činjenice da poslodavac kaže, da vam kažem nešto, draga deco, koji smo koristili kao jeftinu radnu snagu u prethodnih godinu dana, nastupile su nekakve nepredviđene tehnološke, ekonomske ili organizacione okolnosti. Ko je taj koji utvrđuje da su takve okolnosti zapravo nastale? Šta se dešava sa tom decom? To se odnosi u narednim članovima da je škola onda u obavezi da nađe novog poslodavca kojim pod A možda ne postoji, koji pod B možda otišao iz zemlje ukoliko je radio sličan posao, jeste prestali da mu dajete subvencije, koji pod tri možda ne radi na tehnologijama, mašinama kod koje su deca u ovom kod prvog poslodavca radila. Dakle, ja pozdravljam priliku da se vi konsultujete sada. Građani, učenici, roditelji od vas očekuju odgovore na ova pitanja. Znate, kada kažete da su naši argumenti neistiniti i kada vi ne možete da ih opovrgnete, kada dođemo do ugovornih obaveza koje decidno i taksativno govore koje je obaveze između poslodavca i učenika, one demantuju sve ono što ste vi prethodno govorili. Zahvaljujem. Na član 18. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Vjerica Radeta, Zoran Krasić i Aleksandar Šešelj, zajedno Marinika Tepić, Zoran Živković, Jovan Jovanović, Aleksandra Čabraja i Sonja Pavlović, zajedno Branka Stamenković, Ljupka Mihajlovska, dr. Ana Stevanović, Vladimir Đurić i magistar Jasmina Nikolić i zajedno Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Reč ima narodni poslanik Zoran Krasić. Izvolite. Pa to je amandman na član 18. predloga zakona koji pokušava da reguliše nešto što ima naslov raskid ugovora. I kada se pogleda ovaj član, onda vidimo da termin ugovor se uzima kao format za jedan papir, ali se zaboravlja da je ugovor zakon između ugovornih strana, a ovo što se navodi kao što se sve navodi kao mogući razlozi za raskid ugovora, tu pa vidimo nešto drugo, da predlagač ne zna šta je ništavost, a šta je rušljivost. I očigledno da je to nekako
ukomponovano da liči na nešto, ali ja sad evo da podsjetim predlagača, u ovom vašem konceptu dualnog obrazovanja trebalo bi da obezbeđujemo i kvalifikovane vozače i kvalifikovane rukovodce građevinskih mašina i drugih mašina. I sad mi kažite kako će u dualnom obrazovanju dete od 15, 16, 17 godina da sprovodi praksu u saobraćajnoj firmi i da mu se plaća 91 dinar radni čas koji provede tamo, a poslodavac nema apsolutno nikakve koristi od njega jer taj ne može da vozi na ulici jer nema vozačku dozvolu. Ili kod rukovodca građevinskih mašina. Oni dobijaju nešto što je interna potvrda da je osposobljen, ima 45 časova, rukovao je sa mašinom Hitachi, MAN, svaki proizvođač ima u okviru prodaje svog proizvoda i posebno obučavanje, a to su neke moderne mašine koje menjaju po nekoliko desetina ili stotina radnika. Nedorečen je ovaj sistem i to je ona osnovna primedba, lepo ovo zvuči, ali u praksi ga nema. Zahvaljujem. Ima predlagač amandmana, narodni poslanik Sonja Pavlović. Izvolite. Hvala. Klub samostalnih poslanika je predvideo brisanje ovog člana iz sledećeg razloga. Gospodine Šarčeviću, hajde malo da se ponašamo kao poslovni ljudi koji štite interese svoje ugovorne strane u ovom ugovoru. Nadam se da ćemo se složiti da je naša strana u ovom ugovoru škola, odnosno dalje učenik koji pohađa tu školu. Iz tog razloga nama zaista nije jasno zašto predlagač zakona se stavlja u ulogu zaštitnika poslodavca. Naime, ovim članom propisano je da će poslodavac, pored ostalih slučajeva, raskinuti ugovor o dualnom obrazovanju usled nepredviđenih tehnoloških, ekonomskih ili organizacionih promena. Škola treba da bude ta koja stiče pravo da raskine ugovor ukoliko nastanu ovakve situacije. Znači, mi ne možemo štititi drugu ugovornu stranu ako smo ozbiljni poslovni ljudi. Mi moramo štititi svoju ugovornu stranu, ja vas molim da tako razmišljate. I u celom ovom zakonu svi članovi su poređani redosledom. Raskid ugovora od strane poslodavca, pa tek nakon toga raskid ugovora od strane škole. I za ugovor o učenju kroz grad, i za ugovor o dualnom obrazovanju. Jel poslodavac može da ispunjava sve uslove? Da nije u procesu likvidacije, da nije u procesu stečaja, da mu nisu blokirani računi, međutim ne isplaćuje svoje radnike. Evo, taj slučaj imamo sa MB Ratko Mitrović na Slaviji, što se izvodi. Ti radnici nisu dobili svoje plate, nemaju zdravstveno osiguranje, nisu im overene knjižice. Šta se tek dešava sa decom koji dolaze u takve firme? Možda oni nisu to sve isplatili radnike jer nisu dobili sredstva od investitora, ali to nas ne interesuje. Nas interesuje šta se dešava decom. Hvala. Reč ima predlagač amandmana, narodni poslanik Vladimir Đurić. Izvolite. Zahvaljujem. Dakle, član 18 koji definiše raskid ugovora učinjen od strane poslodavca, trebalo bi gledati u kontekstu člana 15 koji definiše obaveznu sadržinu tog ugovora. Tamo je napisano da ugovor mora da sadrži razloge za prestanak važenja i raskida ugovora, ali se ne navodi recimo nikakav obavezan otkazni rok. Ovde u tački 4 piše da poslodavac može raskinuti ugovor sa školom ako kod poslodavca nastupe nepredviđene tehnološke, ekonomske ili organizacione promene koje sprečavaju, otežavaju ili bitno menjaju obavljanje delatnosti. Šta znači bitna izmena obavljanja delatnosti? Koji stepen sprečavanja i otežavanja obavljanja te delatnosti je potreban da se dogodi? I koje vrste nepredviđenih tehnoloških, ekonomskih ili organizacionih promena bi trebale da se dogode, pa da poslodavac može raskinuti ugovor sa školom
bez zakonom propisanog minimalnog otkaznog roka, jer se on u članu 15 koji definiše sadržaj tog ugovora ne navodi. Govorimo o stručnim srednjim školama sa specifičnim profilima. Firme koje se kao potencijalni poslodavci ovde spominju su specifične, usko specijalizovana zanimanja su u pitanju. Poslodavac pod ovako nedefinisanim, proizvoljno propisanim uslovima može da raskine ugovor i da deci se dogodi diskontinuitet u nastavi, a da škola onda ima problem da nađe alternativnog takvog specifičnog poslodavca, jer njih u Srbiji nema previše. Mi nemamo i Boeing, i Lockheed, i Airbus, i Douglas, mi imamo JAT tehniku. Gde ćemo poslati tu decu dalje na obuku? Hvala. Zahvaljujem. Reč ima predlagač amandmana, narodni poslanik Marko Đurišić. Izvolite. Hvala, predsedavajući. Pa, ja ću isto da se posvetim tački 4 u ovom članu, koja govori o situaciji da poslodavac može da raskine ugovor o dualnom obrazovanju ako nastupe nepredviđene tehnološke, ekonomske ili organizacione promene kod poslodavca. Znači, ovo je napisano tako da može da se desi uvek kada poslodavcu to odgovara. I on može samo, znači, pošalje dopis zbog, kaže, nastupanja nepredviđenih tehnoloških, recimo, okolnosti, mi moramo da otkažemo ugovor o dualnom obrazovanju. I nikakve obaveze dalje više taj poslodavac nema. Prema učenicima koji su obavili jedan deo učenja uz rad ili tek treba da obave jedan deo učenja uz rad po ovom zakonu. I ovo najbolje pokazuje koja je svrha ovog zakona. Da poslodavci, to ponavljamo sve vreme, poslodavci dobiju priliku da angažuju mlade ljude, da ih plaćaju 70% od minimalne zarade u Srbiji, da oni za njih rade posao kada poslodavcu i koliko to odgovara. I kad mu više ne treba takva radna snaga, on će otkazati ovaj ugovor. Bez ikakvih posledica. Ikakvih sankcija. I to je problem ovog zakona. Jer on nije pisan da bi se osposobila radna snaga u Srbiji, kao što ovde slušamo. Kao da je to problem. Kao da su ljudi, pre svega mladi ljudi u Srbiji, lenji, pa neće da rade. Nego nemaju gde da rade. Ako nisu članovi SNS ili SPS, oni nemaju gde da rade. Oni nemaju, i kada rade, nemaju nikakvu perspektivu. Da li poslodavci kojima vi dajete iz državnog budžeta subvencije zapošljavaju ljude na neodređeno? Ne. Svi do jednog su zaposleni na određeno. 3 meseca, 6 meseci, 3 meseca, 6 meseci, pa mala pauza, pa opet iznova. Godinama rade na određeno, nemaju nikakvu perspektivu. Rade za minimalne zarade. I to je ekonomska politika ove vlade. I zato mladi ljudi odlaze iz Srbije, ne vide ovde svoju budućnost. Zarade su male, ne možete da dođete do posla ukoliko niste član vladajuće stranke, i nemate nikakvu ekonomsku izvestnost i sigurnost da ćete taj posao imati u godinama ispred vas. Pogledajte poslovanje Naftne industrije Srbije. 2012. skoro 12.000 zaposlenih. Danas nešto manje od 4.000. Svi zaposleni su prebačeni na agencije. Na agencije za leasing radnika. I tamo rade. Za minimalne plate. Rade na određeno vreme. Ne mogu da zasnuju porodicu. Ne mogu da uzmu kredit. Ne mogu ništa. A vi ovim zakonom ćete to sada da uradite i deci. I slušamo ovde primere iz raznih sredina u poslednjih 20-30 godina od nekih kolega poslanika kako to u njihovim sredinama radi. Pa kako radi ako je ovo prvi put da donosimo zakon o dualnom obrazovanju? Kako je to bilo pre 20 godina ili 30 godina? Ako je sad ovo prvi put?
Pa nije ovako zato što ovo nije dualno obrazovanje što piše u ovom zakonu. Ovo je učenje uz rad, praksa, a ne dualno obrazovanje. Ponoviću to ovde svaki put. Dualno obrazovanje je kada se mlad čovek zaposli kod poslodavca, dobije sva prava koje mu po zakonu sleduju i ovde u državi Srbiji, nažalost, minimalna. I na penziono, i na zdravstveno osiguranje, i na sindikalno organizovanje. Ono malo zaštite koje zakon još uvek u Srbiji pruža. I onda radi znajući da može u toj kompaniji, ukoliko je dobar radnik i ukoliko uči da ostane da radi do kraja života. A šta će ovde da zna? Ništa. Da će da završi neku praksu. Da će za to biti plaćen 70% od minimalca. Ali za to vreme mu se neće računati ni staž, ni ništa. E to je vaše dualno obrazovanje koje to nije. I zato nemojte da navodite te primere, jer oni nemaju veze sa onim što se zove dualnim obrazovanjem. Jer ako to imamo, šta je onda ovo? Kako je ovo tako epohalno, revolucionalno i reformski? Ako je to postojalo i ranije? Postojalo je. Praksa. Postoji danas. I ovo nije ništa novo. Samo dajete otvorene, odvezane ruke poslodavcima da rade ono što hoće, kako hoće. Za male pare. Jer je to vaša politika ekonomska. Jer se vi radujete kada Rumunija podigne minimalnu cenu rada, jer će sad poslodavci da umesto u Srbiju da dođu u Rumuniju. Pa neće. Neće. I stopa rasta u Rumuniji je 6%, u Srbiji nije ni 2%. To je vaša ekonomska politika. Pravo na repliku na spominjanje s političke stranke, narodni poslanik Vladimir Orlić. Objašnjavali mi, dame i gospodo, nego kad neko ovde sraća, samo onda kad nema šta drugo da radi ili kad mu je kod kuće dosadno, onda taj neko to i ne čuje. Na temu mogu danas da se zaposle samo oni koji su u Srpskoj naprednoj stranci. Ili da rade, kako beše, sa perspektivom ili bez. Objašnjavali mi i pominjali da ima ovde ne jedan, nego više primera. Oni koji sede s druge strane sale, a zaposleni su, i to baš za državne institucije rade, i lepo tamo primaju platu, ništa im ne fali. Jel su to onda članovi Srpske napredne stranke ili tih stranaka koje predstavljaju ovde? Ja bih rekao da su ipak neki drugi. Jel beše članovi porodica tih ljudi takođe najnormalnije rade za državne institucije, razne institucije. Pominjali smo mi i brojne sudove i Agenciju za borbu protiv korupcije, evo i Narodnu skupštinu. Jel to znači da su ti ljudi postali članove svoje porodice u Srpsku naprednu stranku? Biće ipak da nisu. Znaju i oni vrlo dobro da nisu. Nego je nešto drugo ovde u pitanju. Licemer je, ali i nepažnja. I nepažnja, dame i gospodo, jer baš neko na koga se te stvari odnose, dođe ovde i kaže, ne može da se radi bez članstva u Srpskoj naprednoj stranci. Bez pola problema. Druga stvar, je mu malo pre kolega njegov ustao i pričao, privatni vlasnik preduzeća, traži šta? Rad i rezultate. Ne zanimaju ga ni stranke, ni ostali bakrači. Rekao njegov čovek. Znači, to je osnov po kom se zapošljava u privatnom sektoru danas. Je li tako? Jesu odgovorili sami sebi, treba ja nešto da dodam. Ali jedna stvar, ne samo privatni poslodavac, i država želi za ono što plaća rad i rezultate. Ne samo danas. Želela je onda kada je bivši predsednik čuveni maneken na svoj posao dolazi u 11:30. Pio kafu, ostaje do 12:15. Pa odatle na lep ručak, sa ručka na još lepšu večeru, s večere u dobar noćni provod, na dobro spavanje, pa sutradan i ovo na novo. Opet oko 11, eventualno 11:30 na posao. To su bili i rad i rezultati koje su oni isporučivali. Sve ostalo, živi mi Todor da se čuje govor. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Miletić Mihajlović, izvolite. Dakle, ovde je reč o amandmanu koji se odnosi na raskid ugovora od strane poslodavca. Međutim, ja ću se osvrnuti upravo na one tvrdnje da ovim zakonom je praktično dozvoljeno korišćenje, iskorišćavanje, da ne kažem eksploatisanje učenika u smislu da poslodavac njih koristi
za radne zadatke u procesu rada, za proizvodnju, za sam proces i tako dalje, na osnovu koga se ostvaruje određen učinak i koji naravno na tržištu ima određenu vrednost. Dakle, ja mislim da u procesu obrazovanja ne može nijedan poslodavac da očekuje takav radni učinak u procesu obrazovanja na osnovu koga će on profitirati, odnosno zaraditi. Tako da nema govora o tome da se ovim zakonom omogućava iskorišćavanje, odnosno eksploatacija učenika i da će u određenom trenutku kada dovoljno iskoristi radnu snagu, odnosno te učenike, moći i da raskine ugovor. Uostalom, cena koja je predviđena za plaćanje učenika koji provode vreme na učenje kroz rad se od 70% od minimalne cene, nema smisao nadoknade onoga što učenik uradi. Više se to može prihvatiti, odnosno shvatiti kao podsticaj ili investicija poslodavca u onome što će sutra i on dobiti kao i celo društvo, odnosno dobiti kvalifikovanog mladog čoveka sa kompetencijama koje će biti potrebni u daljem procesu rada, a tek onda poslodavac može dobiti od tog novog stručnjaka određenu korist. Zahvaljujem. Reč ima ministar Mladen Šarčević. Izvolite. Pa samo nekoliko odgovora. Ko će utvrditi da li je neka kompanija u nekakvim problemima i ne može da dalje sprovodi nastavu uz rad? To smo već u članu 12 regulisali formiranje komisije za utvrđivanje ispunjenosti uslova, tako da tu nema nikakvih dilema. Uloga privredne komore da prati likvidnost i poslovanje i negde oko 97.000 privrednih društava u Srbiji. U ovom trenutku je oko 200 je ušlo u sistem dualnog obrazovanja. Tako da imamo jako mnogo kapaciteta da brinemo da ćemo imati u početku razvoja ovog modela obrazovanja mnogo kompanija koje mogu da zadovoljaju potrebe i svakako kolega Jokić je više puta istakao značaj školskih radionica. Tako da mi svugde gde god su očuvani modeli srednjih stručnih škola, da li su to u pitanju tekstilne, mašinski, sve druge, taj resurs čuvamo. Kada je u pitanju obuka vozača, za sad nemamo dogovore sa kompanijama koje bi radile te dualne modele, ali postoji obuka u saobraćenim školama, saobraćeno-tehničkim školama, takođe i u određenim tehničkim školama i u Kragovicu, u Beogradu, u mnogim drugim mestima koje se obavlja na zatvorenim poligonima uz dosadašnju praksu. Sigurno ćemo i tu osmisliti taj profil i vidjeti kako on ide dalje. Hvala. Na član 18. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Marko Atlagić i Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Marko Atlagić. Izvolite. Poštovani potpredsedniče, kako smo, gospodo narodni poslanici, vidjeli u prethodnom članu, smo govorili kako je vrlo transparentno odredio poslodavac kada raskida ugovor, a u ovom članu 19. kada škola raskida ugovor. Mislim da su sva četiri ova elementa vrlo transparentno određena i da nema nekih određenih problema oko toga. Sve u svemu radi se o vrlo zaista jednom divnom zakonu o dualnom obrazovanju i kako naši politički protivnici kažu, ne radi se ovdje o nikakvom iskorištavanju radne snage, naprotiv, radi se zaista o dobro obučenim učenicima u teoriji i praksi. Jer dozvolit ćete, citirat ću Lenina, koji je rekao nema teorije bez prakse, ni prakse bez teorije. Završen citat, upravo u njihovom vremenu vladanja učenici, nažalost, nisu imali, imali su teoriju na minimumu, a prakse uopšte nisu imali. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, raskid ugovora definisan. Ja ću navesti primer.
Ovde smo imali predstavnike stranke bivšeg režima koji su govorili kako to preko nekih agencija rade ljudi za jeftine pare. Raskinut je ugovor u NIS-u sa svim radnicima, bez ikakvih prava u zakonu. NIS je prodat zašto? Da bi neko bio izabran za predsednika. Ja ću suditi da kažem vrlo jeftino. Samo zato da bi neko bio izabran za predsednika. Setite se onog velikog otimanja oko stolice između Koštunice i onog što je izabran, koji je prolongirao kosovsku nezavisnost samo dok on ne bude izabran. Pa posle zakljetve dva dana proglašena na njihov zahtev. Raskid ugovora je usledio posle te prodaje. Nije bilo definisano. Svi zaposleni su otišli na agenciju i svi su posle dobili tri puta manju platu. Svi radnici. Tako je njima bilo do radnika. Kad neradnici odlučuju o radnicima, oni ne definišu njihova prava, jer oni misle samo kad su njihovi džepovi puni, da svi drugi džepovi mogu da budu prazni, da može da bude siromaštvo koje je bilo neizdrživo za gledanje. I danas kad neko pokušava da zanovi majstore, zanatlije, privredu, njima to ne odgovara. Oni imaju neku svoju virtuelnu privredu, dakle da niko ništa ne mora da radi, da će akademici da prave obuću, da će akademici da seku limove i tako dalje. Njima nije do radnika. Privat je kraj. Oni su od radnika napravili jadnika. Hvala. Zahvaljujem. Na član 18. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović. Da li neko želi reč? Ne. Na naziv iznad člana 19. i član 19. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Balša Božović, Gordana Čomić, Dragoljub Mićunović, Nataša Vučković, Vesna Marjanović, Dejan Nikolić, Maja Videnović, Radoslav Milojičić, Goran Ješić, Tomislav Žigmanov, Dušan Petrović, Veroljub Stevanović i Dušan Milisavljević. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Gordana Čomić. Zahvaljujem. I član 19. kao i rubrum smo predložili da se briše, pošto je ovaj zakon o dualnom obrazovanju loš i neće doneti ni jednu dobru posledicu niti u obrazovni sistem, a ni u sistem rada na koji se ovde toliko pozivamo. Član 19. je predložen za brisanje jer govori o raskidu ugovora od strane škole, pa kaže da se u tački 3, ako poslodavac izvrši povredu zabrane iz člana 10 ovog zakona, tada škola raskida ugovor. A član 10 u dva stava kaže sledeće, u prvom stavu da se zaštita prava učenika u dualnom obrazovanju ostvaruje se u skladu sa zakonom kojim se uređuje osnovne sisteme obrazovanja i vaspitanja, zakonom kojim se uređuje srednje obrazovanje i vaspitanje, zakonom kojim se uređuje oblast rada i zaštite na radu, propisima kojima se uređuje zabrana obavljanja opasnog rada za decu i ovim zakonom. Već smo imali komentar da mi nemamo listu opasnih poslova, koja je inače utvrđena, mi to nismo usvojili, nismo ratifikovali, oblast opasnog rada za decu takođe, izmene i dopune zakona o radu tek slede i to je legalno. Idete zakon po zakon pa ćete menjati i jedan i drugi. No, drugi stav ovde kaže, tokom učenja kroz rad, kod poslodavca zabranjeni su diskriminacija učenika, fizičko, psihičko, socijalno, seksualno, digitalno i svako drugo nasilje, zlostavljanje, zanemarivanje učenika u skladu sa zakonom kojim se uređuju osnovne sisteme obrazovanja i vaspitanja i drugim zakonom. Vi ste u dva stava člana 10 na koji se član 19 poziva prepisivali odredbe iz jednog zakona, ne sve, a ne možete da prepišete odredbe iz drugih zakona koje ste naveli u članu 10 jer ih nema, ni u zakonu o radu, kao što nemamo listu opasnih poslova. Stojimo čvrsto na tome da je situacija sa dualnim obrazovanjem takva da posla ima i robovi su imali posao. Posla uvek ima, žene, znate, imaju posla po ceo dan, samo što taj posao nije plaćen. I na tom besplatnom ženskom radu se zasniva što šta, a vi ovde predlažete da se razvoj Srbije zasniva na besplatnom dečijem radu. Loše i neprihvatljivo.
Zahvaljujem. Na član 19. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Vjerica Radeta, Sreto Perić i Zoran Krasić, zajedno Marinika Tepić, Zoran Živković, Jovan Jovanović, Aleksandra Čabraja i Sonja Pavlović, zajedno Branka Stamenković, Ljupka Mihajlovska, Ana Stevanović, Vladimir Đurić, Jasmina Nikolić i zajedno Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Narodni poslanik Zoran Krasić, izvolite. Pa deset, to je član 19, raskid ugovora od strane škole. I obrazovanje jeste javnopravna stvar, a ne stvar obligacionih odnosa ili nešto, nečega što pripada ugovornom pravu. Međutim, vi ste pokušali da to regulišete na ovaj način, pa ste naveli slučajeve kada raskid ugovora može da traži škola, a razlozi za raskid ugovora nisu na strani škole, niti na strani poslodavca, nego mogu da budu i sasvim treće vrste. I tu se vidi kompletan apsurd kada se obrazovni proces tretira kao ugovorni odnos. Bez obzira da li je ugovorni odnos između škole i poslodavca ili ugovorni odnos između učenika i ovo što vi nazivate poslodavca, gde treba da se vrši praksa. I to je sada krunski dokaz nedorečenosti jednog sistema koji će u praksi da stvori velike probleme. Jer poluistina, polulaž, nedorečenost jednog sistema stvarno izaziva problem, a vi ste ovde napravili grešku što ste sve ovo digli na nivo zakona, iako je ovo suštinski materija za podzakonske akte, za programe obrazovnih institucija koje treba da imaju i jedan fleksibilan pristup kako da se sprovede ta radna praksa za one obrazovne profile za koje je to potrebno. Mene prosto čudi da niste se više opredelili na nešto što ima bolju tradiciju kod nas, a to je stipendiranje učenika uz obavezu da onaj ko plaća stipendiju ima pravo da iškolovanog učenika, majstora zanata, drži u radnom odnosu najmanje u dvostruko dužem vremenskom periodu nego što je trajalo školovanje, jer mislim da je to mnogo bolji i stimulativniji i nešto što stvara mnogo veći motiv kod mladih generacija da sa ulaskom u obrazovni proces za sticanje stručnog obrazovnog profila već ima izvesnost da kroz 3-4 godine počinje da radi u jednoj ozbiljno zdravoj firmi i da ima obavezu da 6 do 8 godina bude u tom radnom odnosu. I zato, kažem, nama je bio potreban autentičan obrazovni sistem koji liči na ovo što vi kažete da je dualno, kako bi zadovoljili pre svega onu stranu u ovom procesu, a to je obrazovna strana, to je učenik koji stiče znanja. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Marinika Tepić, izvolite. Poslanica, zahvaljujem, predsedavajući. Koleginice Tepić, nemojte, vratit ću vam reč, nemojte da me terate da kršim Ustav, zakon i Poslovnik. Ja vas molim. Zatražite ponovo reč. Nemojte, molim vas, vi da tumačite Ustav, zakon i Poslovnik. Možda bude bolje. Imam pravo da se izjašnjam i da me oslovljavate kako ja smatram da treba. Dakle, član 19 ovog štetnog zakona o dualnom obrazovanju, koji mi iz Nove stranke i Kluba samostalnih poslanika tražimo da se briše, kao i sve druge članove, pa i sam zakon da se povuče iz procedure, na što imate pravo, gospodine ministre, do kraja ove rasprave. Ja sam sigurna da ćete vi u jednom trenutku, kada budete ostali sami i dobro i duboko razmislili, da ćete takvu odluku i doneti. Dakle, član 19 je loš nastavak odredaba koje su i u prethodnim članovima sadržane, a tiču se ugovora između škola i poslodavaca o dualnom obrazovanju, koji takođe definiše uslove raskida, kao što je prethodno u drugim članovima definisano šta sve treba da sadrže ugovori, ali mi, kao narodni poslanici, kao možda roditelji, kao zainteresovani građani, nikada nećemo moći da vidimo ugovore između škola i poslodavaca, odnosno oni se neće nalaziti na internet stranici škola koje ove ugovore potpisuju. Škole nisu privatne, mi ovde raspravljamo o državnim školama,
Vi ste državno ministarstvo, a ne ministarstvo poslodavaca i ne ministarstvo privredne komore i ne ministarstvo u interesu bilo koga drugog osim učenika, đaka i škola. I prosto je neverovatno da ste sve drugo zakitili u ovim odredbama, samo ne da taj ugovor između škole i poslodavaca bude javan, bude dostupan roditeljima, da u svakom trenutku znaju na što se škola obavezala, a i na što su se poslodavci obavezali. Još samo da stavite oznaku tajnosti, kao što je vlada stavila na dokumentaciju o... Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Branka Stamenković. Hvala. I ovim amandmanom poslanička grupa Dosta je bilo traži da se briše predloženi član, kao i svi ostali članovi, tačnije da se ovaj zakon povuče iz procedure i da se ne donese. Jer ako donesemo ovaj zakon, mi ćemo naredne dve godine sve raspoložive resurse, kako ljudske, tako i finansijske, kompletnu pažnju usmeriti na uvođenje tog dualnog obrazovanja, resurse kako ljudske i finansijske koje nemamo u dovoljnoj meri i koje bi mnogo korisnije upotrebili da smo ih okrenuli ka reformi kompletnog obrazovnog sistema, počev od predškolskog preko osnovnoškolskog obrazovanja. Da smo to uradili, rezultati na kraju osnovnoškolskog obrazovanja, koji su godinama unazad, decenijama unazad loši, poboljšali bi se. I u tom slučaju mi bi imali na kraju osnovnoškolskog obrazovanja potpuno drugačiju situaciju i mnogo manju potrebu da uvodimo dualno obrazovanje, jer bi bilo manje dece koja nemaju dovoljno znanja da upišu gimnaziju, nego moraju da idu na neke stručne zanate. Taj manji broj uvek ćemo imati, makoliko budemo reformisali osnovnoškolsko obrazovanje, i u tom slučaju dovoljno će biti da umesto uvođenja dualnog obrazovanja postaramo se da srednjoškolsko obrazovanje u srednjim stručnim školama ne bude isključivo teorija, već da unutar njega bude i praksa. Tako rade socijalno odgovorne države. One na sebe preuzimaju odgovornost za obrazovni proces, kako u gimnazijama, tako i u srednjim stručnim školama, i ne prebacuju tu odgovornost na privatni sektor i na poslodavce, kojima je glavni interes, nakon što donesemo ovaj zakon o dualnom obrazovanju, da što jeftinije dobiju radnu snagu, jer oni neće biti u obavezi da plaćaju tu decu ni minimalnu propisanu zaradu u Republici Srbiji, već će ih plaćati manje od minimalne zarade i pri tome ne moraju da im uplaćuju penziono osiguranje i oni dobijaju jeftinu radnu snagu. Mi uvođenjem dualnog obrazovanja rizikujemo, izlažemo maloletnu decu nepotrebnom riziku da budu eksploatisana od strane poslodavca. Ne mora da znači da će biti, ali nema potrebe da ih izlažemo tom riziku. Stoga apelujem još jednom da se iz procedure povuče zakon o dualnom obrazovanju i da resurse, kako ljudske, tako i finansijske, okrenemo na gorući problem. Da reformišemo i poboljšamo kvalitet predškolskog i osnovnoškolskog obrazovanja. Da pre svega roditelje rasteretimo stravičnog finansijskog pritiska koje osnovno obrazovanje predstavlja,
pošto je to obrazovanje samo kao bajagi besplatno. Svi roditelji znaju da onoga trenutka kada dete krene u osnovnu školu, moraju da zavuku ruku duboko u džep. Počev od kupovine udžbenika, koji nisu uopšte jeftini, koji iznose između 10 i 17.000 dinara. Ako neko prosečno domaćinstvo, koje u proseku zarađuje oko 57.000 dinara mesečno, ima više od jednog deteta, to je prosto neizdrživi trošak u septembru. Roditelji moraju da podižu kredite da bi deci kupili udžbenike. Molim vas, to nema ni u Bocvani. U Bocvani su udžbenici besplatni. Apelujem da resurse okrenemo poboljšanju kvaliteta osnovnoškolskog i predškolskog obrazovanja, a da svaku priču o dualnom obrazovanju povučemo iz procedure i ostavimo za trenutak u kome nam osnovnoškolsko obrazovanje radi na vrlo kvalitetnom i visokom nivou. Hvala. Zahvaljujem. Po poslaniku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Biće kratko, gospodine predsedavajući, 106. pitanje teme dnevnog reda. Mislim da ne bi bilo loše. Ne tražim da se glasa. Samo da malo povedemo ove računa da bi ova rasprava imala neki smisao. Da se povede računa i da se skrene pažnja kad se dogodi, a sad se upravo dogodilo, da narodni poslanik promaši zakon o kom raspravlja. Da mu se ljubazno ukaže na to, pošto i dalje raspravljamo o ovom zakonu, o dualnom obrazovanju, tek ćemo kasnije o zakonu koji se tiče predškolskog i osnovnoškolskog obrazovanja. Tako da verujem da je reč o nenamernoj pogrešci, ali kad se dogodi da se ukaže na to, čisto da ne bi narodni poslanik gubio vreme ni svoje za raspravu, a i da kažem da bi uvažili malo vreme i ostalih prisutnih i građana koji ovo gledaju. Druga napomena nije više toliko za vas koliko možda za tehničku službu. Ako postoji neki digitron da se doda narodnim poslanicima, jer ona prosečna vrednost udžbenika nikako se ne uklapa u onih 0,15% budžeta ako smo tako čuli. Hvala vam. Zahvaljujem. Po poslovniku, narodni poslanik Sonja Pavlović. Poštovani predsedavajući, ja ne znam dokle povređen je član 108 i o sednici Narodne skupštine, o redu se brine predsednik Narodne skupštine. Ja ne znam dokle imate nameru da pustite poslanika Orlića da vodi ovu skupštinsku raspravu i da umesto vas određuje kad je šta, koji poslanik pogrešio. Ja razumem da su potrošili vreme, znači neracionalno su ga koristili i moraju da snose posledice toga. Tako da te replike na ne znam nija iz kog razloga, povrede poslovnika koje to zapravo nisu, ukazuju na to da njima fali vreme, žao mi je, potrošili su ga, eto, sad moraće da čekaju do sledeće sednice. Hvala. Koleginice, kolega Orlić je koristio isto pravo koje imate i vi. Zašto vam onda to smeta? Zašto vam to smeta? Dobio je pravo da prijavi povredu poslovnika, smatra da sam ja previše tolerantan prema poslanicima opozicije, koju amandmanu u kome piše škola raskida ugovor o dualnom obrazovanju, ukoliko pa sad ima tačka 1, 2, 3 i 4, pa ima još jedan stav, pričamo o besplatnim udžbenicima. Evo, ja sam prihvatam da je moja greška što tako demokratski nastupam prema svim poslanicima. Ali onda dozvolite da to bude prema svima, a ne samo prema onima koji su vama dobri i sviđaju se. Da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni o povredi poslanika? Reč ima narodni poslanik Marko Đurišić. Hvala, predsedavajući. Član 19, kao što ste vi malo pre pročitali, govori o situacijama kada škola može da raskine ugovor o dualnom obrazovanju, nabraja nekoliko tačaka. Suština je da se ovde sublimiraju uslovi za raskid ugovora kada poslodavac prekrši neke od obaveza iz prethodnih članova. Ono što je u tački 1, tu se poziva na
član 12, stav 8, a član 12 opet se bavi ulogom Privredne komore u ovom zakonu. I ja bih se zadržao možda na tome, na ponovo naglasim da je potpuno neprimereno da Privredna komora zauzima ovakvo mesto u zakonu o dualnom obrazovanju, kako ga vi zovete, a ja ponavljam, to nije zakon o dualnom obrazovanju, jer treba da pogledate zakone o dualnom obrazovanju u onim zemljama na koje se pozivate, Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj, i da vidite šta podrazumeva dualno obrazovanje u tim zemljama. Dakle, ovde ste vi uveli Privrednu komoru kao nekog policajca koji će da motri nad poslodavcima. Na koji način, znači, komora će formirati komisiju, komisija će onda se baviti time da se ispunjavaju uslovi iz člana 12 ovog zakona. I ako ustanovi da se ti uslovi ne ispunjavaju, predložit će Privrednoj komori da donese rešenje o prestanku važenja ugovora o dualnom obrazovanju. I interesantno je kako za ovih 5,5 godina vlada na razne načine, kroz razne zakone, uvodi Privrednu komoru u delove života u kojima apsolutno nije mesto Privrednoj komori. Od upravitelja zgrade, od davanja raznih javnih ovlašćenja Privrednoj komori za dozvole, izdavanje dozvola. I sada ovde u obrazovanju. Znači, Privredna komora će imati komisiju, bit će tamo i neki članovi iz ministarstva, neki ljudi koji rade u prosveti, znači nastavnici. Jedina dobra stvar je što je izričito piše da za taj posao, za rad u toj komisiji, oni neće primati naknadu. Dobro je da ste to stavili. To davanje naknada po raznim komisijama i radnim telima je onaj način na koji vlast korumpira i drži pod kontrolom državne službenike. Staviti ih u jednu, dve komisije, oni za 30-35 hiljada dinara mesečno, ako se sastanu jednom ili jednom u tri meseca, ali za taj mali dodatak ljudi ćute i trpe da se ono njihovo znanje ni podaštava i da dolaze ovakvi zakoni u proceduru, da se donose razna druga podzakonska i slična dokumenta koje nemaju nikakve veze sa realnošću. Znači, ovaj član zakona je štetan, ceo zakon je štetan, ministre, ponavljat ćemo to do kraja ove rasprave, povucite zakon. Zahvaljujem, reč ima ministar Mladen Šarčević. Samo par informacija vezano je ovo što je koleginica Čomić govorila. Vlada donosi uredbu 1. januara 2018. godine gde će se utvrditi taj opasni rad koji se ne preporučuje deci u bilo kojim okolnostima kada je rad u pitanju. Samim tim i obrazovanje priprema za to. Ono što je jako važno, neko je pomenuo, mislim kolega Krasi, stipendiranje učenika. Ovde u članu 33 istog zakona se te odredbe napominju, ali su nas i zakonodavstvo znači opomenuli da ne moramo da preslikavamo iz zakona o učeničkom studentskom standardu, gde je predviđeno stipendiranje od strane i države i poslodavca i mislim da će to biti vrlo važan posao u sledećem periodu. I još jedno ću ponoviti da ovaj naš model je razvojni model zakona o dualnom obrazovanju koji nije prepisan od Nemaca, Švajcaraca i Austrijanaca, te nema ta rešenja koje pominjete. Zahvaljujem. Na član 19. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Marko Atlagić i Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Marko Atlagić. Poštovani potpredsedniče, dakle, ovaj zakon o dualnom obrazovanju je naš. Kako reče ministar Šarčević, on nije ni nemački ni švajcarski, niti bilo čiji model, ali je uzeto iz svih po nešto, vodeći računa o našim uslovima. To je ono što je bitno. Imam osjećaj zaista da pojedini poslanici nisu pročitali zakon, a to dokazuje kada se povezuje jedan sa drugim, a onda kad dođu na ovaj drugi zakon, onda spajaju ga sa prethodnim i tako dalje. Sve u svemu, kada se u pitanju poslodavac i škola, vrlo jasno su definisane obaveze jedne i druge. Kada se raskine ugovor, i isto tako znaju se obaveze ko preuzima učenike, kao i s druge strane, kada se traži drugi poslodavac. Ono što je bitno,
da opozicioni poslanici nastoje dokazati da se ovde radi o izrabljivanju učenika, da maltene da se školuju za fizičku radnu snagu. U njihovom periodu vlasti nije bilo radnih organizacija, nije bilo poslodavaca, nije bilo preduzeća. Prema tome nije moglo biti ni dualnog obrazovanja. Zalažu se za haos koji je vladao u to vreme. Međutim, Srbija danas radi i gradi. Prođite, prošetajte Srbijom, uzduž i popreko, a i gradom Beogradom. U Srbiji se radi i gradi, gradit će se i raditi još više sa uvođenjem dualnog obrazovanja. Hvala. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, kao neko ko je prošao kroz dualno obrazovanje, ja pozdravljam mogućnost da škola raskine ugovor, ali takođe kolegama koji se ovde zalažu isključivo za digitalno obrazovanje, moram da kažem da toga nema bez dualnog obrazovanja. Kako mislite, evo ova pojava iz Nikad im dosta nije bilo, kako oni misle da se recimo napravi kompjuter bez radnika, ko će napraviti kućište? Mora da postoji radnik koji će napraviti kućište. Neko mora da napravi čip, neko mora to da zalemi, modem. Neko to mora da uradi, čak i kuglu, za ove koji gledaju nju. Ne može da bude digitalna, neko mora da je napravi. I one natalne karte, takođe neko mora da proizvede. I svi koji koriste to, sad su protiv dualnog obrazovanja. Znači, neki majstori moraju to da naprave. Ne možete imati ukusnu voćku, ne možete imati bilo šta, ne možete imati računara da prethodno to neko fizički nije uradio. I zato ja ne razumem tu njihovu potrebu da kažu dosta nam je radnika, dosta nam je zanatlija, dosta nam je poljoprivrednika, mi hoćemo sve da bude digitalno. Ne može sve da stane u 42 graške pasulja i ne može sve da stane u staklenu kuglu niti u natalne karte. Hvala. Reč ima narodni poslanik Ana Stevanović, izvolite. Zahvaljujem predsedavajući, javila sam se po poslovniku, konkretno da ukažem na stav, na član 104 stav 2 koji kaže: ako su uvredljivi izrazi odnose na poslaničku grupu, odnosno političku stranku čiji narodni poslanici pripadaju toj poslaničkoj grupi i tako da znate već kako ide i sami, molim vas da stvarno reagujete na ovakve izraze, na ovakve ocene, na ovakve kvalifikacije. Šta znači nikad im dosta nije bilo? Možemo tako i misliti da se izrazimo o bilo kojoj drugoj grupi, ali nećemo. To prosto nije naš stil, nije naš manir. Molim vas da reagujete na ovo. Ovakvim stvarima se unižava ne samo dostojanstvo Narodne skupštine kao takve, već i svih narodnih poslanika. Molim vas, reagujte. Nemojte ćutati na ovakve stvari, nemojte dozvoljavati. A svi vide čemu se tu zapravo radi. Hvala. Koleginice Stevanović, ja ne mogu da pretpostavljam šta ko vidi, nego šta ko čuje. Da se ne pravim blesav. Zahvaljujem. Na član 19. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olega Papuga i Nada Lazić. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na naziv iznad člana 20. i član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Balša Božović, Gordana Čomić, Dragoljub Mićunović, Nataša Vučković, Vesna Marjanović, Dejan Nikolić, Maja Videnović, Radoslav Milučić, Goran Ješić, Tomislav Žigmanov, Dušan Petrović, Veroljub Stevanović i Dušan Milisavljević. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Aleksandra Jerkov. Da. Zahvaljujem.
Dakle, član 20 je u pitanju, za koji mi smatramo da je jedan od najnemoralnijih članova u ovom zakonu. A zbog čega to smatramo? Zato što se iz onoga što piše u ovom članu vidi da je vas za decu koja upisuju dualno obrazovanje baš briga. Da vas uopšte ne interesuje šta će s njima biti, da vas uopšte ne interesuje gde će oni nastaviti školovanje, da li će nastaviti školovanje, da li ćete ih upropastiti u godinama koje dolaze ili će oni ipak nešto uspeti da naprave od svog života. Zbog čega to govorimo? Zato što ovde u stavu 2, ako može gospodin da ne zagovara ministra, veoma je važno ovo što govorimo, zato što je ovo član koji je dokaz za sve ono što mi tvrdimo od početka rasprave. Dakle, kaže, ako je ugovor o dualnom obrazovanju raskinut iz razloga propisanih u članu 18.4 ovog zakona, a to je ona situacija o kojoj je govorila koleginica Videnović, kada škola kaže, draga deco, kod nas je došlo do izvesnih promena, vi se ovde više nećete školovati, e, u toj situaciji učenje kroz rad učenicima obezbeđuje škola kod drugog poslodavca sa kojim ima zaključen ugovor o dualnom obrazovanju. Gospodine Arsiću, da li možete da zamolite ministra da konsultacije sa narodnim poslanicima obavlja u vreme kada ne traje zasedanje Narodne skupštine, zbog toga što je ovo izuzetno važno o čemu govorim. Dakle, na osnovu čega predlagač smatra da će škola moći da nađe istu firmu sa istim potrebama za dečiji rad, sa istim mašinama, sa istim obrazovnim profilima, u istom mestu, u istoj opštini i da će sva ta deca moći sada odjednom da se presele u neku novu kompaniju da rade. Gospodine Šarčeviću, užasno je važno da ovo odgovorite, jer ako nemate odgovor na ovo pitanje, to znači da je vas za tu decu baš briga. Kako će škola da nađe novu firmu u koju će sva ta deca da rade? Ako je neko dve godine učio da zavrće jedan šraf na jednoj mašini, ta firma sada saopštava deci i roditeljima i školi da oni više neće da učestvuju u programu dualnog obrazovanja, a vi ste im omogućili da to bez jednog jedinog razloga učine, kako će škola da nađe firmu u koju će svi učenici da pređu, da rade na istim mašinama, na istim obrazovnim profilama, u istoj opštini? Jer ja ne znam ili mislite decu da terate da putuju satima do nove škole, odnosno do novog radnog mesta. Tako da to što tu firmu, čak niste obavezali na to, ni da završi proces školovanja dece, ni da nađe drugu firmu koja bi mogla biti partner, pokazuje da sve što radite, radite isključivo u korist lažnih investitora. Zahvaljujem. Na član 20. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Vjerica Radeta, Filip Stojanović i Zoran Krasić, zajedno Marinika Tepić, Zoran Živković, Jovan Jovanović, Aleksandar Čabraja i Sonja Pavlović, zajedno Branka Stamenković, Ljupka Mihajlovska, Ana Stevanović, Vladimir Đurić, Jasmina Nikolić i zajedno Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Reč ima narodni poslanik Zoran Krasić, izvolite. Pa član 20 predloga zakona odnosi se na posledice raskida ugovora. I sad se tu navode neke posledice. Za nas koji smo podneli amandman je važno nešto drugo. Svaki raskid ugovora u zavisnosti od toga koji su razlozi, koja strana traži, da li su razlozi ništavost ili rušljivost, stvara odgovarajuće pravne posledice. Generalno pravna posledica jeste restitucija, da se sve vraća u pređašnje stanje. Naravno, moguće su i druge varijante u zavisnosti od toga ko je kriv. Ali kada se pogledaju sve pravne posledice raskida ugovora, onda vidimo da restitucija nije baš moguća, da su pravne posledice pogodile poslodavca, da su pravne posledice pogodile učenika na osposobljavanju uz rad,
a da jedini koji nije pogođen pravnim posledicama jeste škola. Zašto? Pa do raskida profesori su primili platu. Vrlo prosto i jednostavno. Od raskida nešto drugo se dešava. Gospodine Šarčeviću, Narodna skupština daje najveći doprinos takozvanom dualnom obrazovanju. Vidite, mi ovde u ovim našim bifejima imamo ovu decu koji su na školovanju. Oni završavaju ovo ugostiteljstvo da budu konobari. Međutim, i to bi se reklo da jeste neko dualno vaspitanje, obrazovanje, nema ugovora, nema nešto, ima mnogo više nekog automatizma. Svaka čast. Ali, 99,9% ljudi koji imaju ugostiteljske objekte, kafića i tako dalje, tako dalje, nemaju ništa od tog obrazovanja. Niti su konobari, niti su ne znam šta i tako dalje, i tako dalje. Znate, i to na neki način čini ovaj koncept malo i besmislenim. A sad moram da vam kažem jednu stvar. Ova deca u ugostiteljskoj školi, gospodine Šarčeviću, kada uče kako treba da se servira, imaju posebnu nastavnu lekciju pražnjenje pepeljare. I oni u školi uče kako da se prazni pepeljara, a u praksi svuda zabranjeno da se puši. Reč ima narodni poslanik Vladimir Đurić, izvolite. Hvala. U članu 20 Zakona o dualnom obrazovanju navedeno je da ako je ugovor o dualnom obrazovanju raskinut na inicijativu poslodavca, usled nepredviđenih tehnoloških, ekonomskih ili organizacionih promena kod poslodavca, koje sprečavaju, otežavaju ili bitno menjaju obavljanje delatnosti, škola je dužna obezbediti nastavu đacima i učenje kroz rad kod drugog poslodavca. Dakle, to je nelogično. Poslodavac raskida ugovor na svoju inicijativu, dovodi školu u problem, škola gubi lokaciju za održavanje nastave, gubi uslove za održavanje nastave i zbog tog poteza poslodavca neka se škola izvoli snaći. Radi se o poslodavcima specifičnih profila. Ovo nije Nemačka. Mi imamo jedan Fiat, mi nemamo Opel, Volkswagen, BMW, Mercedes. Mi imamo jedan Fiat. Šta će se dogoditi u tom nekom, recimo, Kragujevcu? Gde ćemo slati decu? Kako ćemo rešiti problem kada škola, kada poslodavac raskine taj ugovor, a uzgred on po članu 15 ne mora u tom ugovoru da navede otkazni rok? Ne mora da ga ugovori? Dakle, iz nekih nepredviđenih okolnosti, organizacionih, tipa recimo ukinuo je projektni biro, nema ga više. I on proglasi da su tad tu bitno promenjeni uslovi za održavanje nastave, raskine ugovor, nema otkaznog roka i sad škola treba da nađe neku drugu zastavu u Kragujevcu ili negde, bilo gde u Srbiji, kao da mi tih zastava imamo da padaju s neba i da ih beremo sa grane. Ko će rešiti problem diskontinuiteta u nastavi, gubitka časova dok se alternativni poslodavac ne pronađe? Hoće li deca imati problema u izgubljenim časovima, nadoknade rada, vikendom i tako dalje? I da li će im se uopšte pronaći alternativni poslodavac? Dakle, mi nismo protiv koncepta dualnog obrazovanja kao takvog i protiv stručnog srednjeg obrazovanja kao takvog i učenja uz rad i sticanja praktičnih znanja. Ne može svako u ovoj zemlji biti doktor nauka, neko mora biti kvalitetan automehaničar, nije to sporno. Ali uslovi na koje ovaj zakon sleće u srpsko društvo su potpuno nepripremljeni. Puno praznina je ostavljeno ovde i stvorit ćemo problema i domašaj ovog zakona će biti problematični. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Jovan Jovanović, izvolite. Zahvaljujem. Ovaj član odnosi se na posledice raskide ugovora. Stavom 1 propisano je da ako ugovor o dualnom obrazovanju raskinu zato što je školi zabranjen rad ili je ukinuta, zato što prestaje da ispunjava propisane uslove za obrazovni profil u kom poslodavac realizuje učenje kroz rad ili zato što ne ispunjava obaveze predviđene ugovorom o dualnom obrazovanju, nastavak obrazovanja obezbeđuje druga škola koju odredi ministarstvo u dogovoru sa poslodavcem. Predloženim rešenjem nije dovoljno jasno određeno na osnovu kojih kriterija
kriterijuma, niti u kom roku ministarstvo donosi odluku o tome koju će školu odrediti. Takođe, stavom 3 predviđeno je da ukoliko je škola raskinula ugovor o dualnom obrazovanju, zato što je poslodavcu oduzeta potvrda, odnosno zato što poslodavac ne ispunjava obaveze predviđene ugovorom o dualnom obrazovanju, škola organizuje učenje kroz rad uz podršku ministarstva, jedinice lokalne samouprave i Privredne komore Srbije, kod drugog poslodavca sa kojim zaključi ugovor o dualnom obrazovanju. Predloženim rešenjem nije jasno određeno koje kriterijume će koristiti škola prilikom odlučivanja o zaključenju ugovora o dualnom obrazovanju sa određenim poslodavcem. Šta podrazumeva podrška ministarstva, jedinice lokalne samouprave i Privredne komore, kao i u kom roku je škola dužna da organizuje učenje kroz rad. Na ovo je ukazala i Agencija za borbu protiv korupcije, tako da iz tog razloga smatramo amandman opravdanim i tražimo brisanje. Hvala. Reč ima narodni poslanik Marko Đurišić. Pa, naslov ovog, iznad ovog člana je posledice raskida ugovora. Kada pročitate, vidite da niko ovde neće biti odgovoran ni za šta. Ako se ugovor raskine, da će se sva šteta prebaciti na leđa učenika. Jer kako će ti učenici nastaviti učenje kroz rad, kroz drugog poslodavca, ako škola nema potpisan ugovor? U kom roku će, kako ovde kaže stav 3, Privredna komora, odnosno škola uz podršku ministarstva, lokalne samouprave i Privredne komore, zaključiti novi ugovor? Da li će, šta će se izgubljenim vremenom? Šta ćemo sa onim fondom obaveznog učenja stručnih predmeta, učenja kroz rad, kako propisuje ovaj zakon, od 20 do 80%, kad će se to obaviti ako, recimo, ministarstvo ne može uz podršku Privredne komore i lokalne samouprave 2-3 meseca da nađe odgovarajućeg poslodavca koji nema interes? Da li ćemo onda slati te učenike negde 50, 60, 100 km daleko kod nekog poslodavca? Ko će to plaćati? Ko će snositi te troškove, ili će oni sedeti kući i čekati, pa će onda morati da rade i kada ne traje školska godina, ili će morati da rade vikendom ili neko drugo vreme. Mislim da je ovaj član u suštini je i besmislen, jer nikakve posledice ne utvrđuje i ne definiše ko je odgovoran za te loše posledice koje će se desiti. I kao što je ovaj član loš, loš i ceo zakon, još jedno, ministre, povucite ovaj zakon o kvazi dualnom obrazovanju. Hvala. Reč ima ministar Mladen Šarčević, izvolite. Ne mora da bude ista firma ako je u pitanju prelaženje na sličnu vrstu posla, može da bude srodna firma. I ponovo govorimo o tome da u sadašnjem modelu srednjeg stručnog obrazovanja imamo školske radionice. Ovde je samo razlika u kvalitetu. Ako su školske radionice sada, mesta gde se ta nastava i sada odvija, znači, a bolja tehnologija tamo gde se odvija u procesu proizvodnje, znači, naprećemo onaj međukorak koji je dovoljan da dok se nađe druga kompanija, to odvija u školskom ambijentu. Time, znači, se na neki način ne zaustavlja proces nastave, samo što se gubi na kvalitetu. Znači, kad govorimo o konobarima pa i kuvarima, pa Beograd postaje turistička destinacija. Mnogo je hotela, nije to samo obuka od mesec, dva dana i može da konobariše kogod otvori kafić. Oni moraju da znaju strane jezike, niz drugih stvari, tako da govorimo da čak i psihologiju uče i neke druge bitne predmete. O tome se jako vodi računa i nema brzine ako govorimo da će se ovaj zakon primenjivati 2019. Tako da, za sada vam ponovo ističem da je samo 200 kompanije ispunilo uslove i kriterijume za ovakve vrste. Tako da se o tome vodi računa, a uvode se oni profili za koje postoji veliko interesovanje tržišta, tako da sada imamo samo 19 profila. Znači, u planu su građevinski, u planu su upravo ugostiteljsko-turistički i postepeno se to dozira. Znači, države koje ovo rade godinama su ovo takođe postepeno vodili i modifikovali ga u hodu. Hvala. Zahvaljujem. Saglasno članu 27. i članu 87. stavovi 2, 2. i 3. poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da će Narodna skupština danas raditi posle 18 časova zbog potrebe da Narodna skupština što pre donese akte iz dnevnog reda ove sednice.
A sada, u skladu sa članom 87 stav 1, određujem pauzu u trajanju od 1 sata i sa radom nastavljamo u 15 sati. Poštovani dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo sa radom. Na član 20. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Marko Atlagić i Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, u cilju efikasnosti kao nekadašnji proizvođač, ja ću ovo obrazlaganje skratiti. Hvala. Zahvaljujem. Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Nušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radičić, Miladin Ševarlić. Da li neko želi reč? Narodni poslanik Dragan Vesović, izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući, gospodine ministre. Član 20. koji govori o posledicama raskida ugovora i u obrazloženju zbog čega je amandman odbijen, dobili smo da kaže amandman se ne prihvata jer će škola, ministarstvo i Privredna komora Srbije obezbediti nastavak započetog školovanja, pa sad posebno naglašavam, u opremljenoj školskoj radionici ili drugi adekvatan način, posebno ukoliko se radi o završnoj godini učenja. Ono što je, malo predali ste delimičan odgovor kada ste odgovarali koleginici Jerkov, što je meni jako interesantno, jeste koji su tu drugi adekvatni načini. Šta ćemo ako se to učenje kroz rad obavlja kod poslodavca koji nema komparativnog poslodavca na teritoriji gde se obavlja? Onda se vraćamo na školske radionice. I to je meni jasno. Ali gde smo onda u problemu? Pričali smo juče, na primjer, o primjerima gde se obavlja učenje kroz rad u preduzećima koje imaju visoko sofisticiranu tehnologiju. Mi to ne možemo imati u školskim radionicama i ono što ste rekli, učenici će na neki način sigurno biti oštećeni, jer neće moći da postignu adekvatnu količinu znanja i onda u stvari dolazimo na ono što sam ja rekao, da ona teorija da će oni moći da se bave privatnim radom će pasti u vodu jer adekvatno neće biti obučeni. Dakle, jedina neka olakšavajuća okolnost jeste što imamo taj period od 2 godine, ali još jedna stvar koja se kaže u članu 20 meni se ne sviđa. Tu se kaže da će da se taj rad organizuje škola uz podršku ministarstva jedinica lokalne samouprave. Šta ćemo ako se takva stvar dešava u lokalnoj samoupravi koja inače ima mali budžet i koja inače spada u nerazvijene ili nerazvijenije delove Republike Srbije? Sve su to stvari o kojima treba razmisliti, jer u tim sredinama je potreba za dualnim obrazovanjem možda jače izražena nego u uslovno razvijenim sredinama. Tako da ja sam, bez obzira što ste juče na izvestan način dobili preporuku da ne slušate šta predlažemo, mi zahvalan što vi shvatate o čemu vam ja pričam i pokušajte da u tom periodu koji nastupa nađete rešenja. Hvala. Zahvaljujem. Na naziv drugi, dela glave treće, naziv iznad člana 21. i član 21. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Balša Božović, Gordana Čomić, Dragoljub Mićunović, Nataša Vučković, Vesna Marjanović, Dejan Nikolić, Maja Videnović, Radoslav Miličić, Goran Ješić, Tomislav Žigmanov, Dušan Petrović, Veroljub Stevanović i Dušan Milisavljević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 21. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Nikola Savić i Vjerica Radeta, zajedno Marinika Tepić, Zoran Živković, Jovan Jovanović, Aleksandar Čabraja i Sonja Pavlović, zajedno Branka Stamenković, Ljupka Mihajlovska, Ana Stevanović, Vladimir Đurić, Jasmina Nikolić i zajedno Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Branka Stamenković. Izvolite. Hvala. Nama su potrebni i zanatlije i majstori. To nije sporno. Ono što je sporno jeste način na koji smo mi rešili njih da obrazujemo. Predlagač zakona namerava da uvede dualno obrazovanje i da majstore i zanatlije obučava u privatnom sektoru, prebacujući odgovornost za obrazovanje
na privatne poslodavce. Poslanička grupa Dosta je bilo smatra da odgovornost za obrazovanje majstora i zanatlija treba da preuzme država, i to tako što će poboljšati kvalitet obrazovanja u srednjim stručnim školama uvodeći praksu na koje će ti budući majstori i zanatlije sticati praktična znanja. Na kraju, povrh i više od reforme unutar postojećeg srednjoškolskog stručnog obrazovanja, nama pre svega trebaju besplatni udžbenici. Hvala. Zahvaljujem. Na član 21. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Marko Atlagić i Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, ovaj amandman smo podneli u želji da ojačamo predlog vlade i da potvrdimo njihovo nastojanje. Nemamo ništa protiv besplatnih udžbenika, njih će zaraditi majstori i zanatlije. Njih će zaraditi majstori i zanatlije. Kad dignu privredu, kad se rešimo stečajnih upravnika, kad se rešimo raznih hohštaplera političke prirode koji su prodali celu našu privredu za 6,7 milijardi, a ostavili naduvan javni sektor. Kad se rešimo svega toga, a u državi je zavladala finansijska disciplina, koje nije bilo, kad se rešimo svega toga, onda ćemo moći da imamo i besplatne udžbenike, jer će nići i nove fabrike traktora, imat ćemo ponovo nešto što je bio IMR, nešto što je bio IMT, nešto što je bio Zmaj, a već sam govorio da podsjetim da je IMT, samo IMT, bez Rakovice, proizvodio traktora u vrednosti današnjih 500 miliona evra godišnje, plus priključni uređaj i mehanizacija, plus jednoslovenski traktor u Knjaževcu, plus fabrika prikolica u Loznici. Dakle, kad ponovo budemo imali vredne, dobre, strpljive, radne zanatlije, kad ponovo budemo imali strugare, glodače, u punom kapacitetu, kako to oni kažu, zaposlene, a ne samo vračare, tračare i tako dalje, onda ćemo imati i besplatne udžbenike, jer će ga oni za svoju decu zaraditi svojim rukama i napuniti budžet Republike Srbije. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima ministar, gospodin Šarčević, izvolite. Evo samo malo objašnjenje ili komentar ovoga čemu smo govorili malo pre, a vezano je za lokalne samouprave. Slažem se da treba pojačati baš one koje su nerazvijenije, koji će pre možda ovaj koncept prihvatiti, i težište Ministarstva prosvete i nauke na njima. Mi to radimo već na terenu, tako da o tome ćemo i tekako voditi računa. Ali mi je drago da smo se složili da je tehnološki napredak, ako odvedete mladog čoveka da radi u modernijoj kompaniji, gde je tehnologija kudi kamo bolja nego koja država može pružiti u radionici. Time bi se i koleginici zahvalio na komentaru, ali ovo mora da se kombinuje. Zaista je dobro odveti momka, recimo, za strug klasičan, ali odvesti ga na CNC mašinu da vidi kako se to radi kada se to projektuje i, znači, koristi IT tehnologija. Tako da su svi modeli prihvatljivi. Hvala. Zahvaljujem. Na naziv iznad člana 22. i član 22. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Balša Božović, Gordana Čomić, Dragoljub Mićunović, Nataša Vučković, Vesna Marjanović, Dejan Nikolić, Maja Videnović, Radoslav Milojičić, Goran Ješić, Tomislav Žigmanov, Dušan Petrović, Veroljub Stevanović i Dušan Milisavljević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 22. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Vjerica Radeta, Nataša Jovanović i Zoran Krasić, zajedno Marinika Tepić, Zoran Živković, Jovan Jovanović, Aleksandra Čabraja i Sonja Pavlović, zajedno Branka Stamenković, Ljupka Mihajlovska, Ana Stevanović, Vladimir Đurić, Jasmina Nikolić i zajedno Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Branka Stamenković. Izvolite. Hvala. Da ponovim još jednom, nama ne sporimo, trebaju i zanatlije i majstori. To nije sporno, sporno je, isporimo se ovde u načinu na koji smatramo da oni treba da se edukuju.
Mi smatramo da država treba da preuzme odgovornost za to i da se oni edukuju unutar obrazovnog sistema uvođenjem prakse u srednje stručne škole, umesto što će se slati u privatni sektor, da ih izlažemo riziku da budu eksploatisani od strane poslodavaca kao jeftina radna snaga. Međutim, još jednu stvar bih htela da naglasim. Nama, pored zanatlija i stručnih majstora, trebaju i inovatori i preduzetnici. Jel gde će raditi ti majstori i zanatlije? U kojim to kompanijama? Ako nemamo inovatore koji će pokrenuti, osnovati i razviti kompanije u kojima će ti majstori i zanatlije da rade. Da bismo imali inovatora, mi moramo podhitno da krenemo u temeljnu reformu našeg zaostalog i nepravednog predškolskog i osnovnoškolskog sistema. Moramo proces nastave, način na koji se izvodi nastava, podhitno da menjamo, moramo da prestanemo da guramo decu 21. veka, da se na silu Boga uklope u obrazovni sistem koji radi po modelima iz 19. veka. Ne možemo očekivati da deca ovog novog doba se prilagode školstvu 19. veka. Mi moramo školstvo da prilagodimo deci, a ne obrnuto. To je jedini način da imamo inovatore koji će pokrenuti kompanije u kojima će moći da se zaposle stručni majstori za zanatlije. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Nataša Jovanović. Izvolite. Gospodine ministre, zbog javnosti i onih koji nas prate, građana Srbije i roditelja i na kraju potencijalnih učenika i budućih, da ponovim stav Srpske radikalne stranke da smo mi protiv dualnog obrazovanja. I evo i sad na ovom primeru ovog člana o kome sad razmatramo i na koji smo podneli amandman, reći ću i objasniću zbog čega to nije dobro. Dakle, iako ste ovo hteli i zamislili kao projekat koji apsolutno nije primenljiv i neće biti primenljiv u Srbiji iz mnogih razloga, naravno vi ćete da implementišete ovaj zakon na sve moguće načine, ovde ćete doći u problem da budući poslodavac koji će da angažuje učenika za određenu delatnost posle otkazivanja ugovora, što su predvideli neki članovi ranije, apsolutno može, što bi se narodski rečeno reklo, da se pravi bles. Najpre zbog činjenice što sam apsolutno uverena da će izbor poslodavaca, jer ste takvu ulogu koja je neprimerena u obrazovnom sistemu dali Privrednoj komori Srbije, ključnu reč da ima upravo Privredna komora Srbije. I šta će sada se desi kod mene u Kragujevcu, Užicu, raznim drugim gradovima, u Pirotu, Vranju, ako neko od poslodavaca za određene delatnosti ne želi da napravi angažman sa tom i tom školom za takav angažman učenika, odnosno dualno obrazovanje. Jednostavno će morati. Ima ljudi koji prate ovaj prenos koji su preduzetnici i koji ne žele da uđu u takav odnos sa državom, odnosno sa sistemom obrazovanja i da, iako su veoma uspešni, imaju svoje mini fabrike, imaju svoje delatnosti, proizvodnju i tako dalje. Oni to ne žele, ali bit će naterani, u to sam apsolutno ubeđena, kao što se ljudi teraju, odnosno zakon je takav, što je takođe tek trebalo bi da bude predmet Ustavnog suda za ocenu ustavnosti, da plaćaju članarinu za Privrednu komoru Srbije, za koju se već decenijama pitamo. To nije sada, ni od kada je naprednjačka vlast, ni ovi žuti čiji je predsednik komore bio ministar, pa predsednik komore. Ja znam, još u to vreme, juče smo pominjali socijalističkog samoupravljanja, jer je moj prvi radni odnos zasnovan 87. godine u velikom sistemu Zastave, odnosno izvoznog proizvoda Zastave Impeks, da smo i tada morali da plaćamo članarinu i velike kotizacije i da budemo natereni da sve radimo kako nam diriguje još splet okolnosti, da komora bude baš u neposrednoj blizini firme o kojoj pričam, koje je bilo moje prvo radno mesto. I da moramo da radimo po njihovim diktatima, isto će sada biti kada se bude implementirao i ovaj zakon, a to nije dobro. Hvala. Zahvaljujem.
Na član 22. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Marko Atlagić i Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo, najvažnije u ovom ugovoru su materijalno i finansijsko stanje učenika koje se definiše ovim ugovorom. Dakle, da naši gledalci znaju da nema robova, da nema besplatne radne snage, pa da i deca znaju da mogu da zarade još u fazi svog školovanja. Ovi neki neradnici koji pričaju o radu me pomalo i vređaju. Ako su gledali čak i američke filmove, videli su i da najveći poslodavci, najveći industrijalci, vežbaju svoju decu, uvodeći ih u prvu fazu proizvodnje pa do kraja. Da bi dobro rukovodili, morali su da prođu obuku, morali su da uče i da rade, da uče kroz rad. Oni koji nisu imali svoje firme, deca su raznosila pice, učila da budu ugostitelji, raznosila novine. Mogao se povrediti dok biciklom raznose novine. Ali je poenta bila u tome da nauče da poštuju novac i da nauče da se živi od zarađenog, a ne od zaduženog. Ovi koji nam zameraju, njima je glavni proizvod bio dug, mašta, iluzije i sitno seckana magla na kockice. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima ministar gospodin Šarčević. Izvolite. Samo jedno, dva objašnjenja. Nijedan poslodavac nije prinuđen da prihvati ugovor za dualno obrazovanje. On može da ide na klasičan način sam da obrazuje ili sa tržišta rada da uzme kako njemu odgovara. A kada je u pitanju ukupan kvalitet obrazovanja u Srbiji, on je pokrenut. Usvajanje zakona o sistemu obrazovanja i vaspitanja u ovom domu vrlo skoro i ja mislim da je danas i objavljen nacionalni okvir plana i programa, ili neko volio kaže kurikuluma. Takođe, obavestiću ukupnu javnost da je reformisan prvi razred prvog ciklusa osnovne škole, kao i peti razred, početak drugog ciklusa, već gotovo u fazi objavljivanja, a završava se reforma gimnazije i srednjih stručnog. Tako da je obuhvaćen ceo doakademski deo, a 2018. počinje da se realizuje. Obuke koje treba da se dese su predviđene kroz znači SBS, odnosno evropsku pomoć od 27,4 miliona evra. Tako da smo mi vrlo ispunili sve zadatke koje sad nas očekuju, a koncept koji smo izabrali jeste ishodno učenje. Znači, jedan vrlo savremen koncept i mislim da se ovo sve vrlo brzo desiti. Hvala vam. Nataša Jovanović po amandmanu. Ne, ja kratku repliku kolega Arsiću. Dakle, gospodine ministre, nisam mislila da će to biti podmoranje, nego iskustvo mi do sadašnje govori da to nije baš tako jednostavno. Jer ako se oslone samo na Nacionalnu službu za zapošljavanje, iako ona vodi tu evidenciju po profilima zaposlenosti, sama sam imala, ne da kažem negativno iskustvo, nego neuspeh kao preduzetnik da pokušam na kraju i da pomognem onima za profil koji mi je bio potreban da zaposlim određen broj mladih ljudi sa Nacionalne službe za zapošljavanje i sećam se da je preko 20-oro njih došlo takozvani taj razgovor i da se ispostavilo da su to deca koja su završila tu i tu stručnu školu, a da nemaju ta iskustva i onda se na kraju, i to je ono što hoću da kažem kao primer, dogodilo da osobe koje imaju neko više obrazovanje su angažovane na poslu koje je zahtevalo srednju stručnu školu. Samo sam to htela da ilustrujem kao primer.